Veče. Utisak večeri bez svake sumnje su srpske odbojkašice. I evo, čestitke i odavde. A šta je utisak nedelje? Kakav je vaš utisak? Recimo, ako bi neko rekao, moj utisak je ovakav. Dakle, utisak nedelje je da je otkazivanje Parade ponosa i svih ostalih skupova zakazanih za ovaj vikend jedan veoma odgovoran potez i da se kojim slučajem to nije desilo, mi bismo večeras sedeli ovde i imali desetine reportera sa terena koji bi se uključivali iz urgentnog centra, iz drugih bolnica, sa razrušenih ulica Beograda, pored spaljenih ambasada i sad zamišljajte dalje koje su to slike. Ali u isto vreme, koliko god da je to bio odgovoran potez, utisak je i da je velika odgovornost na onim istim koji su Paradu ponosa i ostale skupove otkazali, što su se doveli u tu situaciju da moraju da, kako se ovih dana kaže, kapituliraju, da se povuku pred nasiljem, da se povuku pred netolerancijom, da se povuku pred homofobijom. Da je velika odgovornost zato što ništa nisu uradili u proteklih godinu dana, da učine atmosferu takvom da zakone koje su sami doneli mogu i da sprovode i da ne dozvole da bezakonje i sila jačeg pobeđuju ove zemlje. E sad, ako bi to neko rekao, ne znam šta je vaš utisak, večeras pričamo o tome šta je utisak večerašnji gosti u emisiji Utisak nedelje. Odmah da kažem hvala što ste došli večeras. Dragan Đilas, gradonačelnik Beograda. Dobroveče. Dobroveče. Lazar Pavlović, dobroveče. Predsjednik Gay Straight Alliance i organizator prošlogodišnje Parade ponosa. Hvala i vama, Lazare. Vladan Glišić, hvala vama, član upravnog odbora Dveri i jedan od organizatora neodržane porodične šetnje juče, za juče zakazane. I Goran Milotić, dobroveče, član organizacijog odbora Parade ponosa, takođe neodržane danas. Hvala vama što ste ovde, a pre nego što odemo na pauzu, samo ću pitati vas. Dakle, večera su vas svi videli u krugu porodice u Pioniru na odbojkašicama. I pitanje glasi, da li je bilo moguće da u istom krugu porodice prisustvujete juče porodično šetnje Dveri ili danas na Paradi ponosa? Ja u krugu porodice šetam svaki dan, kad god mi to obaveze dozvole, ali ne bi uz učešćenu jednoj od ove dve manifestacije koje su zakazane za ovaj vikend. Ovde stajemo, a odmah posle pauze vas sve pitam zašto. Dakle, da li može da se kaže da je tačan utisak da je otkazivanje Parade ponosa odgovoran čin? Ovo je prvi deo večerašnje emisije. Ukoliko imamo u vidu šta bi se desilo da je Parade bilo. Gorane, prvo pitam vas. Dakle, ovih dana ste u više navrata izjavili da mislite da je priča o bezbednosti samo alibi. Da li zaista verujete da bismo večera svi ovde sedeli na okupu i da se emisija ne bi prekidala sa brojem tačnih ili još zvaničnih i nezvaničnih žrtava, ranjenih, povređenih, slomljenih i tako dalje? Dobro.
ta cela priča o bezbednosti nije uopšte toliko jednostavna. Dakle, da preti po bezbednost bilo, to je svakako činjenica. Mnoge grupe su se spremale na različite stvari, ali ono što ja stalno ponavljam, dakle, jedno je što je bilo, nekih saznanja, dakle, i bilo je pretnje po bezbednost, a drugo je to da li je policija i država, da li su mogli s time da izađu na kraj. Oni su mogli da izađu s time na kraj, moglo je nekim preventivnim radom u tih godinu dana da se desi da imamo prilično malo nasilja i da to sve izgleda kao, na primjer, oni protesti kada je hapšen Mladić, dakle, da tu bude, na primjer, 100, 200, 300 ljudi, da tu bude neka minimalna i šteta i da ne bude nešto puno povređenih, dakle, da sve to izgleda koliko toliko pristojno. Dakle, naravno da sam očekivao će biti oponenata, ali ne ovako dramatično, gde se već u izjavom političara pominje neki severnoafrički scenario, nekakve druge stvari. I ključno pitanje koje svi postavljaju, naravno pravnici, ukoliko znate da je neko spremao neko krivično delo, zašto ga niste uhapsili i procesuirali? Mi smo jako puno sastanaka imali s Ministarstvom pravde i policije, apelovali smo, tražili smo i sve ostalo, ali očigledno da se to nije desilo. Ono što sam ja, što je moje pitanje bez odgovora od juče u policiji, bilo koliko ste uhapsili tih koji su pripremili, ali na neki način sam dobio ćutanje, znači nula ljudi je verovatno uhapšeno od svih tih koji su ti pripremali. Tako da ja zaista verujem kao zaključak da je mogla parada ponosa se održi, da je bezbednost mogla bude unapređena u odnosu na prošlu godinu. E sad, zbog čega se to nije desilo, zašto to nije pripremano, kažem, to je drugo pitanje. Imalo se godinu dana, imalo se 4 meseca koja smo intenzivno radili. Dobro, ali sad kažete da je unapređeno u odnosu na prošlu godinu, znači jasno vam je da nije, a da se desilo to juče, bez obzira što nije unapređeno, šta bi se desilo? Jer mislite da su juče, to je danas, bili spremni da su hteli da obezbede stvar? Sa tim saznanjem koji govorite da se nisu pripremali godinu dana za to? Pa ja mislim da je policija mogla da se pripremi, dakle, društvo i država mogla da se... Ali nije se pripremila. Znači, ovako kako je u ovoj situaciji, ovo što znate danas, ili mislite da je moglo danas da se sve održi bezbedno? Ja ipak mislim da je policija se ipak spremila 4 meseca koje smo radili sa njima. Dakle, oni su tu imali neke pripreme operativne i bilo je spremno. Juče, kakav sam utisak imao, da je policija zaista mogla sa time da izađe na kraj. Apsolutno to je tako. To je apsolutno, dakle, možda sa tih 5000 policajaca o kojima se priča, dakle, ja ne mogu da licitiram sa brojem koliko bi bilo na ulici, ali da je definitivno da parada mogla juče da se održi, zaista, to je činjenica. Evo, pitam sad vas kao gradonačelnika i čoveka koji je upozoravao od leta. Znači, ne, poslednje upozorenje smo čuli prošle nedelje, a krenulo je od avgusta meseca, da ste sigurni da ne može da prođe bezbedno. Pa ne može da prođe bezbedno. Znači, treba samo nekoliko stvari ipak da tu razlikujemo. Prva stvar, da li država može da omogući, obezbedi ovakva dva skupa da se oni nekako drže ili da rasturi oba ukoliko smatra da ne treba? Može sigurno, država je ima monopol na silu, pa uvek to može da uradi. Samo je pitanje cene po kojoj se ovakve manifestacije održavaju. Za razliku od nekih drugih, ja sam na pojave huliganstva i ostalih stvari ukazivao još pre 3 godine, kad su ljudi razbijali navijači autobuse, maltretirali ljude u njima, svašta se dešavalo, pa su svi ćutali. Onda se desio ta ton, pa je otkazano prošli put. Onda je održana prošle godine na način koji svi znamo kako je, da su i tamo zatvoreni prošetali i sad smo došli do ove godine i opet smo se vratili na neki način na početak priče. Možda ja nisam najbolji ko bi predstavljao vlast na ovaj način, pošto se ja smatram da ne postoji nikakav razlog da se u bilo gde, a i u Beogradu održava neka manifestacija poput Parade ponosa. Iam kad je negativan stav i da je to odluka koju donosi gradonačelnik u nekim drugim gradovima sveta, dok sam ja gradonačelnik, ne je bilo takve manifestacije. Zašto? Pa zato što ne vidim nje nikakav smisao. Ona je usmerena na to da navodno pokaže različitost i da kroz te različitosti probudi toleranciju. Ona uvek je zove potpuno kontra stvar. Pogledajte podatke posle prošle Parade ponosa, povećana je homofobija u Srbiji. Znači, ništa nisu dobili ljudi koji su učestvovali u toj manifestaciji. Ovo je jedna zemlja koja je prošla kroz mnogo teška vremena 20 godina. Sankcije, bombardovanja, ratovi, mnogo ljudi poginulo. Danas imate situaciju koju imate na Kosovu, danas imate siromaštvo koju imate u Srbiji i ovo društvo jednostavno u današnje vreme ne može sebi da dozvoli organizaciju takve manifestacije ukoliko ne želimo da večeras sedimo ovde svi zajedno i da brojimo razbijene glave, izgubljene živote i slične stvari.
Problem ove zemlje, i završio time da ne uzimam vreme i ostalima, naravno, problem ove zemlje je što mi smo spremni da se suočimo sa realnom slikom, nego uvek pokušamo da je ulepšamo u nekom trenutku, što je sve ljudski, mislim, to je sve normalno. Ali treba biti realan i reći ovo može, ovo ne može. Znači, kad ste vi realni, vi kažete ovo ne može. Dok se nagradu načelnik, ovo ne može. Ne, ja ne odlučujem o tome. Pa ne, ne, znači, ovo što ste rekli, da ste u zemlji gde gradu načelnik odlučuje. Tako je, da je moja odluka, ja bi se uvek vodio time da sačuvam glave ljudi. Treba da shvatite da s jedne strane dođu neki ljudi koji zaista žele mirno da prošetaju i nema nikakvu agresiju, ja se tu slažem sa vama. S druge strane, imate neke ljude koji su protiv toga i velika većina u ovoj zemlji danas je protiv toga. Iz te velike većine se naravno pojavljuje neki ekstremizam. Ali u tom ekstremizmu ima puno dece od 15-16 godina, 17. Nisu to sve odrasli ljudi koji znaju šta radi i kakve su njihove posledice. I vi morate da razmišljate o tome. Kao što je ključna stvar koju mi ne radimo u ovoj zemlji i što je govorno svih političara, elite u bilo kojoj oblasti, mi ne širimo nikakve ideje tolerancije. Mi ništa ne radimo da ljudi počinu drugima više da veruju, da budu bolji jedni prema drugima, nego smo svi u tom nekoj, svi se nešto svađaju, svi vređaju, svi su lopovi, svi su kriminalci, sve najgore. I naravno da u takvoj situaciji imate na kraju posledicu ovako društvo koje nije spremno za manifestaciju kao što je Parada ponosa. Lazare, ja evo sad ću da vas poštedim svakog pitanja, nego ću samo da vam kažem, a sad sve što ste mislili, a verujem da ste mislili najmanje 5 puta, šta ćete da replicirate, izvolite. Dobroveče još jednom, ja najpre, gospođe Bećković, želim da vam čestitam 20 godina uspešne emisije i uticajne emisije. Što se tiče pitanja o kome sada razgovaramo, Parada ponosa je bitna. Ona je bitan događaj, bitan način, jedan od metoda kojim se LGBT pokret služi u borbi za ostvarenje jednakih prava sa ostalim građanima i građankama. Njime se povećava vidljivost LGBT osoba, dakle kada kažem LGBT osoba, to su lezbijke, gejevi, biseksualne i transrodne osobe. Njime se povećava vidljivost problema sa kojima se te LGBT osobe svakog dana, dakle 365 dana u godini suočavaju u Srbiji, dakle ne samo tokom jednog dana kada je Parada ponosa, kada se ona održava. Parada ponosa treba da služi tome da menja i da pomera stvari. Dakle, ona služi tome da se povećava tolerancija. Ukoliko mi dolazimo u situaciju da se nama ponovi isti scenariju kao prošle godine. Ovo je sve jako lepo što ste rekli, ali to sad možemo da pričamo negde na svetu, ali ovde smo suočeni sa jednom stvarnošću koja je ovako. Obrazložit ću. Dakle, ako mi dođemo u situaciju da imamo istu situaciju kao prošle godine, dakle da se ponovi scenariju od prošle godine ili čak i gori, onda se postavlja pitanje da li takva Parada ponosa može da pomera stvari, dakle da li služi svakom onom svom cilju zbog koga je i tu, dakle kao metod borbe. Dakle, na državi je da tokom cele godine radi, dakle na promociji tolerancije, na konkretnim stvarima koje može strateški i sistemski da sprovodi, dakle kroz sve stubove sistema, kako bi povećavala toleranciju, ukazivala na postojanje prosto LGBT osobe i njihovih problema, rešavala ih vrlo efikasno, pre svega kroz rad policije, tužilaštva, sudstva, a onda edukacija kroz škole prosto o sve u redu. I sve ste mi sad odgovarali načinu, ali znači mi govorimo na dan kada je trebala Parada da se održi i kad nije, jer je otkazana, a otkazana je zato što je postojala ozbiljna opasnost da bude haos u gradu. Ja i G-Street Alliance, dakle, uopšte ne sumnjamo u bezbednosne procene koje su iznete, u smislu da imamo prethodni godinu dana gde država gotovo ništa ili ništa nije radila, dakle, na svemu onome što sam pomenuo, i onda uopšte ne čudi kada imate takve bezbednosne procene policije i drugih bezbednostnih službi koje kažu to, to je to i to. Ono od čega mi treba da krenemo danas i već u petak zapravo, i što država treba da pokaže, dakle, da li će pohapsiti sve one koji su najavljivali nasilje nad učesnicima Parade ponosa, rušenje po Beogradu, londonski scenario, severnoafrički scenario i tako dalje. Dakle, sve ono što stoje u tim bezbednostnim procenama, ukoliko su one tačne. Ali ukoliko je samo bezbednost u pitanju, dakle, onda bi se desilo nešto drugo.
Ukoliko je samo bezbednost i u toku pripreme parade ponosa, gospodin Đilas bi nas primio, primio bi nas premijer, primio bi nas predsednik, primio bi nas mnogi drugi ljudi, bilo bi zajedničke pripreme u nekom nivou koje je zaista mnogo bolje nego što je bilo, dakle to je bilo na nivou prošlogodišnjih. I također sada kada je bio proces otkazivanja koji je trajao nekih par dana, neko bi makar nas pozvao i rekao, znate šta, takva je takva situacija. Umjesto toga, mi smo dobili u četvrtak uveče uveravanje da je sve okej, sve funkcioniše, sve, i pozdravili smo se sa predsednicom policije uz reči vidimo se u nedelju ujutru. Dakle, to je takođe jedna stvar. I evo ja umjesto da vidim gradonačelnika na sastanku gde možemo da razgovaramo o svemu ovome, ja ga vidim ovde kod vas u studiju i sada imamo dijalog ovako pred kamerama i pred građanima Srbije. Što meni nije problem, ali kažem opet da je zaista iskreno, samo da je problem bezbednost, onda bi i da je zaista svi žele kao dobro LGBT populacije, tako dalje, onda mi neke druge stvari bile. Umjesto toga mi imamo potpuno ćutanje i imamo još jednu stvar koja je užasno opasna, a to je da smo mi stavljeni u isti koš sa svim drugim ekstremističkim grupama. Pa su zabranjeni svi skupovi i niko od političara, apsolutno niko, sem dobro, ima par partija, zaista ima LDP, Liga i tako dalje, koji su rekli da smo mi, da je parada i pritom što različito u odnosu na skupove obraza i slično. Ali ajmo sad, da li kad govorite o tome, mislite i na Dveri? Da li mislite da je to bio ekstremistički skup i da je to bilo ekstremističko četiri? Pa Dveri imaju jedan vrlo ambivalentan stav. Jer imate problem izjednačavanja sa njima, jer je otkazana i njihova šetnja. Ne, ja sa Dverima zaista ne mogu nikako da pohvatam taj stav. Dakle, prvo, jedan dan kažu da su protiv nasilja, drugi dan pozivaju građane, kažu protiv nasilja, ali na gandijevski otpor, ali kada je to gandijevski otpor na ulicama Beograda, znate, a ne prijavite skup, a mi smo sa Skupštine grada morali gomilu dozvolu da dobijemo, kada smo Beogradski maraton. Dakle, i Dveri sada hoće gandijevski otpor, pa dođu tamo na ulicu i nemaju sve te dozvole. Meni je jasno kako ćete vi da garantujete da tu neće biti nikakvog nasilja, uništavanja imovine i bilo čega drugog. Dakle, znači, to je drugi dan, onda treći dan se poziva da građani, ne znam, nešto treće rade, tako da to malo Dveri skaču sa teze na tezu. Meni pomalo na kraju krajeva nije jasno šta tačno zaista Dveri hoće. Hoće ili šetnju ili nešto drugo, ne znam, baš mi to nije jasno. Evo, sve ćemo da pitamo. Znači, ono što smo u ova dva dana od petka do danas čuli kao nekakve većinsko mišljenje, a to je to, država je kapitulirala pred nasiljem i pred ekstremistima i pred huliganima. Ono što smo čuli od vas je, pobedila je porodica. Mi smo pobedili. Ono što smo čuli od Gorana, to je Dveri su otvarali šampanjac i Dveri su slavile. Dakle, da li ste vi pobedili po vašem mišljenju? Mi smatramo da je porodična Srbija pobedila, ali nismo slavili zato što Srbija danas ima gomilu problema zbog kojih je vrlo neumesno slaviti nešto tako. Smatramo da je vrlo bitno da nije održana gej parada ove godine iz nekoliko razloga. Jedan razlog je taj što mi smatramo da to nije priča o ljudskim pravima, ni o demokratiji, već je to priča o prvom koraku koji se završava sa proganjanjem ljudi koji tradicionalno hoće da vaspitavaju svoju decu, sa gej brakovima, usvajanjem dece od gej brakova. Kako proganjanje? Pa tako što ako vi vaspitate svoje dete da onako kako tradicionalno verujete da homoseksualnost nije nešto što je poželjno, onda možete doći u situaciju kao u nekim zemljama zapadne Evrope da to bude procesuirano i da vam to dete bude oduzeto. Mi znamo, imamo iskustvo cele zapadne Evrope i marša kroz institucije, kako se to zove, LGBT aktivista, da na kraju, ako ne reagujete na početku, dođete u situaciju da više ne možete u svojoj kući da odlučujete kako ćete vaspitavati decu. Oprasti, samo sekundu. Znači, kad kažete da je pobedila porodična Srbija, a sa druge strane ovo o čemu govorimo, znači, skup je zabranjen, skupovi, i jedni i drugi, zato što su postojale informacije o tome da će da se kidnapuje autobus, da će da se zapale garaže, da će da se zapali avala, da će da se poruši ovo i ono. Da li je porodična Srbija tako je bi to palila, pa smo sad porodična Srbija je pobedila i stvari odpazana. Teško da je tako. To je ovo što sam ja sad rekao, to je stav Dveri, naš ozbiljan stav, zbog čega smo mi došli u situaciju da artikulišemo i ono što ja mislim da bi trebali da nam budu zahvalni i ljudi iz LGBT organizacija i država i sve institucije, jeste da smo mi uspeli da artikulišemo stav većinske Srbije. Znači većina ljudi koji su protiv... Pa vi mislite da je odluka doneta jer su se povukli pred vama, kao što kaže Amnesty International, da je država ustupila pred vama i pred obrazom, ili da je ustupila pred huliganima, pošto verujem da se vi ne osjećate kao huligani. Da, pred nama su, mi nismo neko koji je primorao državu, samo smo ih podsjetili da većina građana, i ono što sam hteo da kažem, većina građana stvarno ne želi gej paradu.
Ali isto tako stvarno ne želi da razbija glavu ljudima koji su učesnici gej parade. Neko je morao to da artikuliše i mi smo to uspešno uradili već treći put. Znači, ovo je već treća godina kada mi i kroz porodičnu šetnju i kroz sve ono za što se zalažemo, uspevamo da pacifikujemo taj odnos i da kažemo postoji način da se gandijevski, da se bez nasilja interveniše protiv gej parade. A zašto? Zašto vi... Niko ne želi ni bilo koji štrajk ili bilo koji protest pred vladom Srbije. Mislim, šta sad treba da zabranimo sve? Da pitamo da li je većina za bilo koji protest. A druga stvar, vrlo zanimljiva i vrlo bitna stvar, jeste nešto što bi ja sad rekao, a vezano je baš ne za naš stav. To što sam, ja sad samo pokušao malo pre da objasnim da mi vrlo ozbiljno imamo problem sa gej paradom. Ali ajte da to zaboravimo. Uzmimo u obzir da je sve vreme priča LGBT aktivista gej parade o tome da oni imaju problem da ih ovo društvo prihvati, da ih ovaj narod prihvati. Kao što je gradonačelnik malo pre rekao, ovo je narod koji je pretrpeo strašne stvari 20 godina. Ovo su ljudi koji su obespravljeni svaki dan, na svaki način. I nacionalno poniženi i socijalno obespravljeni. Ti ljudi celu priču sa gej paradom doživljaju kao nečiji hir. I hir koji njih vređa u njihovim vrednostima i to je kao da nekoga zovete da vas primi u kuću, a nabijate mu prst u oko. I onda kad tako postavite stvari, najnormalnije je da kažemo ljudi, ajte da to ne uradimo ovaj put, ajte da nađemo neki način da se u toku cele godine napravi način da mi međusobno komuniciramo na jedan civilizovan način i da se, recimo, dozvoli da mi imamo isto onu priliku u medijima kao i oni da o tome pričamo. Ja naravno moram da kažem da ovih dana smo imali šansu da to govorimo, baš zato što je valjda već ta naš pritisak toliko veliki bio da su shvatili i mediji da je vreme da o tome pričamo. S druge strane, vrlo je bitno da taj način komunikacije, koji se ne dešava cele godine, nego dolazi tek u septembru, oktobru, kad počne priča o gej paradije, nešto što inače fali sve vreme. Jer recimo, kad govorimo o tome kako su oni diskriminisani, na dan kada je nama zabranjen skup, gej aktivisti su se pojavili u Beogradu, održali svoj skup. Zamislite da smo mi to uradili. Nama su policajci rekli da bi nas kako su održali skup? Nemojte, molim vas, izašli su na jedan minut na terazi i svi smo to videli. Znate što, niste probali, otko znate, nisu ni oni. Dođu nam policajci i kažu ti se zoveš tako i tako, ti si iz Dveri, ako se ne pomeriš, uhapsit ćemo. Dobro, ali ono što je... I danas su vam preko 50 skupova zabranjeno. Ali ono što je pitanje, evo ovo što govorite, zašto se to govori u septembru i oktobru i tako dalje, ali zašto vi od svih 365 dana u godini i ove godine i prošle godine. Što vi se ne setite nekog drugog dana kad ćete da promovišete porodične vrednosti, nego se uvek ušlepujete da je to dan pre njih. I uvek je zainat njima i uvek je naslonjeno na to mi ćemo mirno, a daj nek se ovi što će nemirno prišlepuju na nas. Mi to radimo. Već od 10. februara mi neprekidno po Srbiji idemo i promovišemo ceo koncept porodičnog modela društva. Ali jednostavno, ne postoje mediji koji na to obraćaju pažnju. Zašto u Beogradu to radite svake godine dan pre njih? Da, ali je to zato što je... Zašto čekate njihov datum da biste rekli svoj? Ceo koncept naš, s kojim mi ulazimo sad i u politiku, jeste porodični model društva. Tu jednostavno morate naleti... Ne, to ima veze, zato što onda nalećete na nešto što se zove gej parada, gde neko kaže, znate šta, tradicionalna porodica i tradicionalne vrednosti nama u suštini smetaju i mi ćemo prvi korak da uradimo gej paradu, a onda ćemo tražiti legalizaciju homoseksualnih brakova, a onda ćemo ići kroz obrazovni sistem, kao što je malo prerečeno, i doći ćemo u situaciju da se jednostavno sve to nameće. Mi nismo neko koji je vezan samo za gej paradu. Porodične šetnje su krenule 2005. godine i u Banja Luci, i u Bjeljini, i u Čačku, i u mnogim drugim mestima. Znači, naša porodična šetnja je ove godine morala da bude kao i prošle. Takva, zato što smo mi doživjeli da su gospoda samo izvođači radova, a da je recimo pravi organizator neko ko sedi u vlasti i neko ko u stvari na taj način ispunjava uslove Evropske unije. Ma molim vas, ovo su zaista gluposti izrečene, dakle gomila gluposti izrečena. Pre svega, dakle jasno je vrlo dobro zašto se svaki put uoči najavljene parade ponosa najavljuje i porodična šetnja. Vrlo je jasno čemu je porodična šetnja prošle godine poslužila. Dakle, jedan dan pred prošlogodišnju održanu paradu ponosa, porodična šetnja je možda na svom početku bila samo to, dakle, kroz tokom šetnje, kroz grad, dakle, ti ljudi su uzvikivali ubi pedera, pedere na lomače, razne druge stvari, dakle, pozivanje na nasilje, pozivanje na smrt. Dobar deo tih ljudi je sutradan takođe bio na ulicama Beograda i učestvovao najprve u pokušaju da dođe do učesnika i učesnica parade ponosa, a nakon što to nije uspelo, okrenuli su se, dakle, tukli su policajce, preko 100 policajca je povređeno, napali su institucije, napali su političke partije, napali su sedišta nacionalnih medija i tako dalje. Čekaj, da vi kažete da je porodična šetnja to organizovala?
Ali, Lazare, ono što je, moje pitanje, to je ono i što se govorio i Goran i što je govorio Vladan. Dakle, o tome da nema nikakvog razgovora i nikakve komunikacije godinu dana i da onda sad sve treba da se nekako reši dva dana ranije. Vi ste u jednom od vaših saopštenja takođe rekli da vam ne bude na pamet da pričate ni sa Dverima, ni sa Obrazom, osim u sudnicama. Tako. Verujem da ne mislite da je ovo sudnica, a ipak ste večeras, kad se sve desilo, pristali da sednete sa Dverima. Šta se to dogodilo? Naravno da ovo nije sudnica, ja ovde nisam sam, dakle ovde ima četvoro ili četvorica gosti, dakle nas četvorica. Sem toga, ja se ne obraćam, ja ne razgovaram, dakle, sa njima. Ja sutra imam, recimo, u 10 sati ću biti svedok na suđenju Mladenu Obradoviću. Tako da, dakle, u Palati pravde, znate kako... Samo vas to pitam, da li je mogući razgovor? Da, stvarno mislite da nije mogući razgovorom stići do toga još uvek da ne, se ne bije? Još uvek ne, zato što je vrlo jasno, dakle, šta je porodična šetnja bila ove, prošle godine, šta bi bila ove godine. Dakle, jedna odskočna daska za sve ono što bi se sutra dan dešavalo. Onda bi se Dveri najvjerojatnije povukli, na ulicama bi bili neki drugi ljudi i tako dalje. Gestrit alijansa razgovara sa institucijama. Dakle, na institucijama sistema je da, u saradnji sa ljudima sa kojima može da se, da se radi razgovara, dakle, zajedno pomeraju i menjaju stvari. Dobro, a sad isto pitanje za vas. Dakle, ono što smo čuli kao da bi možda mogao da, se poveruje da bi sve bilo drugačije da ste pristali da razgovarate. Evo, Goran to već izjavio je već nedelju dana, da nikada im niko nije rekao da odlože, da im nikad niko nije rekao da postoji neka pretnja i da se sve to nešto čulo pred dva dana. Zašto ste niste odazivali njima? I Dveri su se žalili da su vam pisali i tražili razgovor sa vama i da ih niste primili. U čemu je stvar? Pa zašto? Zato što ja zaista mislim da je moj posao nešto drugo i da je vreme koje ja kao gradonačelnik provedim radno, ono je dosta dugačko, zaista treba da bude posvećeno nekim drugim stvarima. Za mene stvarno nije pitanje najvažnije u Srbiji i u mom poslu da li će biti gej parade, ali neće biti gej parade. Ali je očigledno važno da je neće biti. To je očigledno važno. Važno je zato što time sprečavamo da imamo neke razbijene glave i možda izgubljene živote i uništen jedan deo grada. Objašnjavam vam i rekao sam, policija može da obezbedi na način kako obezbeđeno prošli put, stotine poređenih policajaca, stoje nešto uhapšenih sa one druge strane, pitanje koliko povređenih. Ja sam čitav život demonstrirao, bio na ulici i znam jako dobro šta iz te ulici, iz tih demonstracija sve može da ispadne. I mislim da u ovoj zemlji, u ovom trenutku treba raditi sve da se takve stvari izbegnu. Ja ću to uvijek da radim. Ali da li se to radi s provođenim zakonom? Znači, zašto ste donosili zakone protiv diskriminacije? Čemu to služi? Zašto postoji ustav? Zašto postoji sloboda okupljanja? Zašto sve to postoji ako ćemo reći, pa evo ima jačih kojima se to ne sviđa? Pa nema jačih, niko nije jači od države, nemojte tako. Ako uvijete slobodi okupljanja, onda može i Dveri organizuje porodičnu šetnju, a onda i ovi organizatori parade ponosno organizuju svoju i pustite te ljude zajedno i vidjet ćete šta će se desiti na kraju na toj manifestaciji. Ja nemam problem, evo Lazar će da bude svedok, mi smo imali nekoliko sastanaka, ja kao gradonačelnik sa Gay Straight Alliance-om, kad su oni došli i rekli mi imamo neke konkretne projekte i želimo da radimo na tome, da uradimo šta možemo više za ljudska prava, za prava pripadnika ove populacije. I ušli smo u neke projekte, grad Beograd najnormalnije, ja sam vrlo ponosan zbog toga i njemu sam rekao, ja sam čovjek i on zna moj stav o paradi ponosa, ja ga nikad nisam ni krio, ali sam rekao svaki put, ako neko želi fizički da se obračuna sa nekim zato što je on homoseksualac, pa je sad on veliki Srbin i jak je, pa će da prebije nekog, evo zovite mene, ja ću se pobijem za vas. Zato što je to isto nešto što nije u duhu porodičnih vrednosti i pretpostavljam da ćete se vi složiti s tim, da vi nekog bijete zato što je on drugačiji i zato što je slabiji od vas. Sve te, za te hrabre ima mesta da pokažu svoju hrabrost. Ali u ovoj zemlji zaista danas postoje mnogo veći probleme od ovog problema. Ali mnogo ono što veći. Se u ovoj zemlji nemojte da očekujete da po celih 20 godina imate toleranciju za neke stvari koje možda negde postoje u nekim društvima gde su ljudi žive bolje i nisu prošli kroz ovo kroz šta smo mi prošli. Znači vi danas imate situaciju da ne možete da šetate delom formalno i zvanično teritorije Srbije, znači severni deo
severni deo Kosova, imate da nekog ubiju tamo što je Srbin u to isto večer i mi živimo sa tim. Mi živimo sa tim, mi živimo u takvoj zemlji. A ne možete očekivati da onda u jednom delu zemlje imate ovakvu situaciju, u drugom potpuno drugačiju. Mi smo u Beogradu pokušali da rešimo to. I odmah da kažem, imali smo i Skupštinu i imali smo grupu koja se bavi bezbednošću, formirat ćemo Savet za bezbednost, uradit ćemo neke proceduralne stvari, neke suštinske stvari da bi sutra bezbednost bila bolja. Ali treba se zapitati još jednoj stvari. Koliko je bilo emisija od prošle godine kad je bila parada ponosa gde su ljudi šetali okruženi sa 5000 policajaca i prevoženi maricama i onim nekim kombijama da bi sačuvali glave. Od tog dana do danas, na svim medijima u Srbiji, koliko emisiju koje bi seli ljudi koji drugačije misle, jer ne možete da ne razgovarate, morate da pričate, koliko šansi na bilo kom mediju, nacionalnom ili nekom drugom, da se da ljudi iznesu svoje stavove pa da ovi drugi isto čuju. Vjerojatno jedan, dva ili možda ni jedan. Možda za dan, kad je bila ova manifestacija za dan prava. Znači, nemate, ništa se ne radi godinu dana. Bacili ste na medije tu lopticu. Pa, i kako da vam kažem, pa ne mogu ja da zovem vas i kažem napravite emisiju o tome. Ali mogu kad me vi pozovete da dođem ovde, ako me 15 mojih prijatelja pitao što ti ideš u tu emisiju, mislim kad će to biti tako i tako. Pa zašto neko mora da kaže? Zato što neko mora da razvija toleranciju i ka nekome koje je drugačiji uz svo uvažavanje stavova, jer su moji lični stavovi mnogo bliži stavovi stavima gospodina Glišića, mislim, ja to ne krijem uopšte, ali jednostavno, ja smatram da ako imate vašu porodicu, imate decu, s njima šetate svaki dan. Ne morate šetati baš dan pred paradu ponosa. A ako ste homoseksualac, pa to je vaše pravo i niko ne zbog toga da smo tretira. Ne, naravno, zašto vi zbog toga šetate sad kao jedna grupa ljudi, time nešto dobijate. Ništa ne dobijate. E, a o tome što je dobijati, kako je moguće da je propušteno godinu dana, s jedne strane je utisak da zaista država nije uradila ništa za godinu dana, da promeni, dakle, svest oni koji su mislili to da to ne sme da se desi, oni dalje misle, i ne samo što misli dalje, nego misle još gore i još tesnije. Ali ono što je na vama, to je kako vi to niste uspeli da objasnite. Znači, koliko ja razumem, nisu ovde ni Glišić, ni Đilas ljudi koji su gluvi. A nekako niste uspeli da mi objasnite za godinu dana što vam je to toliko važno. Znači, zašto kad vam se govori godinu dana mi nemamo ništa protiv, svako ima svoje ljudsko pravo, svako ima pravo na svoju seksualnu orijentaciju, ali nemoj da mi se šetaš, a pogotovo nemoj da mi se šetaš sada kad znamo šta se dešava tu i tamo. Posle pauze ću da odgovorite na te pitanje. Pa ajmo sad da krenemo od onoga o čemu smo govorili u pauzi i što je nekako zaboravljeno, a čini se da je važnije od onoga što sam najavila kao nastavak. A to je, recimo, ako je tako, ako se zaista su postali ti podaci, iako bi bezbednost bila grozna i to jest narušena teško i dramatično. Šta je vaše pitanje tu? Pa ako je bezbednost teško narušena, mislim, ja prvo ponavljam to da nismo, da zaista nismo imali nikakve podatke. I drugo, to da je neko morao da bude uhapšen za to, ja zaista čekam ovaj dan danas da neko bude uhapšen zbog toga. S treća strana, ovo što gradonačelnik Đilas kaže da bi on stao da brani bilo kog homoseksualca, pripadnik LGBT populacije jednog, onda znači mora da se sašto samo jednog. Onda i kad imate 50 ili 500, treba stati, dakle, u njihov odbranu. Oće, ali kad tu je vaš konkretan problem? Znači, izgleda da je problem u cijelom društvu što niko nije razumeo tačno šta vas muči, nego je ostao utisak da je vam samo važno da se prošetate, pa ma kolika cena bila, a da pritom sa druge strane i oni koji podržavaju sve do kraja, kažu, izvini, kakav je smisao zaista šetnje, zatvorske šetnje, 2 sata sa kordonom policije, šta si dokazao time? To je jedina manjinska grupa, dakle, jedina grupa građana Srbije prema nekom identitetu, ali to nisu samo ti građani Srbije, to su i oni koji podržavaju, 80% možda prošle godine bilo ljudi koji ne pripadaju populaciji, ali koje podržavaju, koje se zbog okupljanja, dakle, te grupe građana preti smrću. Dakle, to je jedina grupa građana u Srbiji i to je potpuno skandalozno. Dakle, da jedino ta grupa građana vezana za to ne sme se prošeta. Dakle, to je potpuno neobjašnjivo i tome ne može biti tako. Ali evo, kada vam se kaže ova argumentacija koja je isto veoma prisutna dve nedelje, čekajte, da li
ima jedna zemlja na svetu koja se nalazila u ovakvoj situaciji koju se mi nalazimo sada, a koja je u tom trenutku našla shodno da pravi paradu ponosa. Ima. Da li ste svesni da ginu ljudi na 100 km odavde? Pa ima, evo Grčka, evo, bliska zemlja, pravoslavna zemlja, dakle konzervativna zemlja, ima i ove godine krizu, videli ste haos. Haos i bezumlje, što bi rekli. I oni imaju paradu, normalno. I evo, prvi put će imati paradu u Solunu. Dobro, i da li je ekonomska kriza isto što i ono što se događa u ovom trenutku na severu Kosova? Ne, ne, ali oni imaju krizu, dakle, oni imaju bukvalno krizu. Dobro, ali ja vam govorim o tome da mi nije stvar u krizi, nego je stvar u tome da imamo rat na pomolu. Da, ali ukoliko imamo to na Kosovu, ono što treba građanima Srbije, da se pokaže da je država jaka, a ne da je država slaba. I onda da ta jaka država 5000 policajaca obezbedi danas za vas, a da se tamo govori svaki dan da nemamo pravo da pošaljamo ni vojsku ni policiju. Jer mislite da to zaista neće da razjari neke ljude? Pa mislim da neće, zato što jarinje nema veze sa uniformisanim policajcima i sa 5000 policajca, dakle to baš nema neke veze, a ovo je nedelja ujutru na 2 sata u centru grada, zna se tačno koje je mesto, vrlo minimalni zahtevi, dakle mi smo odustali nekih maksimalističkih zahteva, dakle to je bilo ono nekoliko stotina metara u centru grada na 2 sata i bilo bi nas verovatno 1000 i vrlo brzo bi se razrešili, dakle to je ta priča, ali da je bilo zaista da je sve odrađeno unapred, ne bi bilo toliko nasilja, ali očigledno da za to opet nije bilo volje. Znači, vama nije palo na pamet ni jednog sekunda, među vama nije bilo tog razgovora, hajde stvarno da odložimo i da time damo poruku svima da nije tačno da nama smo samo mi važni i ta nekakva šetnja, nego da kažemo, evo, u redu je, nećemo sada, nego ćemo naći bolji trenutak. Nije vam to palo na pamet. Mi zaista otvoreno razgovaramo, dakle, svi među sobom, to uopšte nije sporno. Dakle, ali upravo iz tog razgovora je bilo činjenica šta smo uradili upravo da bi pomogli državi. Dakle, nismo tražili da bude trasa kao što je Obraz prijavio. Obraz je, da vas podsjetim, prijavio za danas trasu koja je išla Hram Svetog Save, Bulevar Jena, Beogradska, Pravni fakultet, Trg Republike, pa nešto okolo, naokolo Beograd, dakle, ohoho. Mi smo prijavili samo onako jedan blok, dakle, nemate kut, to je najmanje moguće. Isto kao prošle godine, dakle, da bi policija izvuk, znači, zna to lakše da obezbedi, dali smo 6 alternativnih datuma i opet kad je tu bilo stan i panik, opet smo odložili za 7 dana, dakle, nadalje, dakle, zato je ispao 2. oktobar. Dakle, sve smo uradili državi da bi olakšali. Sarađivali smo sa Skupštinom grada, zaista fenomenalno, ja tu mogu sve pohvale da dam, zaista, za gradsku vladu, sa policijom takođe, ono što je bilo operativno-tehnički, na tom nekom nižem nivou. Dakle, sve što je bilo moguće, mi smo sa naše strane uradili. I opet od nekog drugog grada. I sad, a kada to trebalo da se desi, dakle, država, eto, šta, uradila sazvala Savjet za nacionalnu bezbednost. Da vam je neko rekao to, kaže to, kaže 3 stvari koje hoćeš da vam rešimo, šta su vaši problemi, šta bi to bilo da vi kažete, ok, onda ne moram uopšte da šetam, ako rešiš ove 3 stvari, ne treba nam parada ponosa ove godine. Pa ne može baš tu tako da se gleda. Znači, od svih ljudskih prava, uzmite 10 ljudskih prava, pravo na život pa nadalje, jedno od ljudskih prava je pravo na mirno okupljanje. Dakle, to ne može baš da se izvuče iz konteksta kao dajte im pravo na život, ali ne morate to pravo na mirno okupljanje. Dakle, to je jedno od tih 10 prava i to morate. Ali ja vas to pitam zbog ovoga što smo čuli večeras, kao to deluje kao hir. Ali sigurna sam da nije hir. Sigurna sam da vaša potreba za paradom ponosa nije hir. I da je ona rođena iz neke ozbiljne nevolje i nečega sa čim se suočavate svakodnevno. Suočavamo se, naravno. I da upravo zato i razgovaramo već 2. godinu ili ne znam koju o tome, da niko nije razumeo šta je vaš problem stvarno. Pa to je nasilje, to je diskriminacija, to je nevidljivost. Dakle, niko ko pripada LGBT populaciji ne sme da bude vidjen na svom poslu. Evo, zamislite ovde u studiju kako bi se osjećao onaj ko pripada LGBT populaciji kad bi njegove kolege znali. Dakle, verovatno bi bio ismevan i sve ostalo. Ali mislite da je to istina to što govorite? Kako? I mislite da je to stvarnost to što sad govorite? Da, to se dešava. Mislite da nema na svakom poslu nekog za koga se zna, a pogotovo na ovakvim mestima za nekog za koga se zna i da niti je ismevan, nego je veoma uvažavan i gde to uopšte nije bitna stvar. Ne, ali ljudi rade u vojci, ljudi rade u bankama, ljudi rade svuda, dakle to su ljudi koji rade i koji tamo svaki dan kada jedu onaj sendvič na doručku i kada se stoje sa 20 kolega i koleginica i oni slušaju, dakle, zato što nisu javno deklarisani, dakle oni slušaju kako, jao, neće valjda ovi pederi da se venčavaju, neće valjda oni da se šetaju, dakle svaki dan slušaju takve stvari. Vi kad prošetate, oni više neće to da slušaju. Kako? Vi kad prošetate, oni više neće to da slušaju.
kada se ljudi prošetaju, dakle kada se okupe, a kada država stane onoliko koliko treba, dakle u svakoj državi je drugačiji nivo koliko država treba stane iza toga, onda apsolutno ti ljudi vide da država to percipira kao nešto što je normalno. Nasilje nije normalno, a pravi i sloboda okupljanja je normalna. Ali ja imam prijatelje koji su homoseksualci i koji kažu da nekoliko dana pre parade, a posebno posle, ne izlaze na ulicu, da se plaše da će imati, da će dobiti batine od onih koji smatraju da se srpstvo brani time što se tuku homoseksualci. Evo, čuto sam, bio sam fin, što meni nije baš primereno, uvek, ali vi ste, Olja, to rekli. Znači, ovde ljudi ne razumeju zašto zbog toga ako vi proštate u kavezu da vas čuva 5000 policajaca, od kojih 500 dobiju batine, 300 uhapćenih civila, mnogo maloletnika, kako time sutra nekom pripadniku LGBT bude bolje? Jasno. Znači, ne može da mu bude bolje, može da bude samo gore. Znači, mislim da je jedini način razgovor, tolerancija, priča s ljudima, konkretne akcije, treba biti svestan da kako reaguju ljudi kad saznaju da im je dete homoseksualac ili lezbika, da ih izbacuju iz stanova, donesu bez ičega. U Beogradu mi radimo jedan projekat da pomognemo tim ljudima. Ja zaista ne mislim da je neko, tu se zato neću složiti sa Uzmiglišićem, da li je neko bolji Srbin, nije prema tome da li je pripadni, da li ima ovakve seksualne opredeljenje ili onakve. Ne znam koji je vaš stav, evo to sam rekao možda u vaše ime pogrešno. Jednostavno, ljudi se dele na dobro i loše. Znate, u ovom gradu je 4 ljudi poginulo pred 3 dana. Jedan je ostao invalid za čitav život zato što neko nije poslušao što mu je 5 puta nadzor napisao ne tako da kopaš. I potpuno nebitno da li ti koji su krivi imaju ovakve seksualne ili onakve seksualne sklonosti. Bitno je da su to neljudi zbog kojih danas imate 5 uništenih porodica i 4 odneta mlada života. I u ovoj zemlji treba mnogo više o tim stvarima da pričamo. Kada to rešimo, da se takve stvari dešavaju, bit će lakše rešiti i to da neko prošeta pokazujući ili ne pokazujući svoje seksualne stavove. Ali u ovoj zemlji, zato što mnogo stvari nije rešeno, zato je i mnogo agresije za koje se jedno čeka da se isporuči bilo gde. A ovo je očigledno najlakša meta. Ali u ovoj zemlji licemerstvo sa svih strana, evo, završit ću, neću uzimam reč, prihvatam do sledećih reklama. U ovoj zemlji imate političare koji će se sreću sa organizatorima parade ili gejstva italijanske političke stranke, koji će vas potapšu po ramenima, koji će kažu jeste, mi smo za to, da dobiju poziv ambasada evropskih nekih koji ih pohvale zbog toga, a onda kada se ugase ta svetla, onda oni pričaju najgore stvari o pripadnicima moje populacije i to im je najnormalnije. Ja sam čovjek koji priča zaista ono što misli. I mene možda koji hoće ambasador, neću se vjerojatno pola ni javiti, osim ako ne kažu šta je konkretna tema, ali ne treba u ovoj zemlji da se radi na taj način. Mnogo je bolje da se iskreno iznesu stavovi i da znate šta je nego ovo. Svi tapšu po ramenu zato što je to za Boga sad korisno da bismo postali članovi Europske unije ili ne bi postali. A onda ugasi se svetla, nisu prijemi po ambasadama, nisu telefoni sa ambasadorima i onda krene najnegativnija moguća priča. Više poštujemo one koji iznesu svoje stave, makar se ne slagu sa njima, nego one koji mi ćute i radi za leć. Ali ne možete negirati ljudske prava, to je ceo problem. Možete vi da iznesete stav, ja nemam problem kada vi iznesete stav, ali vi kao gradonačelnik, kao predstavnik vlasti ili ministar policije ili bilo ko drugi, ili predstavnik države, dakle, apsolutno to su ljudska prava građana, zapisano u Ustavu, ako smo se saglasili tako. I zbog toga, dok država nije rekla da je zabranjeno, sami ste rekli, Skupština grada je maksimalno sarađivala sa vama u organizaciji te manifestacije, zato što sam ja legalista i legitimista, ja poštujem zakon. Ako država kaže to je dozvoljeno okupljenje, mi smo kao grad dužni i zbog toga ljudi samo sarađuju. Kad bi ja rekao ne sarađuju, nikom se ne bi na telefon javio. Jer je to jedna princip kako funkcioniše vlast ovde. Kad je država rekla ne može, tu smo završili. Moj stav je da ne treba, ali ja poštujem stav države. Samo bi trenutak vezano za... Mi se stvarno borimo protiv gej parade zato što smatramo da je pitanje seksualnosti privatna stvar i da ne treba u javni prostor izlaziti s tim. Zato i nemamo taj odnos da li je neko veći Srbin ili nije veći Srbin, jer smatramo da uopšte mene ne interesuje šta ko radi u svojoj privatnosti. I uopšte civilizacija je razvijela te odnose baš zato da ne bi ulazili sa jednim ozbiljnim ozbiljnom energijom kakva je seksualnost u nešto što je javnost. I to se zove pristojno društvo. S druge strane, ja ću sad samo zato što na neki način ovde imam osjećaj da zašto mi
govorimo nešto što većina ljudi misli, a to je da su, ne bi rekao, ljudi sa homoseksualnim opredeljenjem, nego aktivisti gej organizacija privilegovana grupa u Srbiji. Gledajte, nama se u ovom trenutku desilo da su nam juče razbili prostorije u Nišu, pre neki dan u Zrenjaninu. Imali smo 3 napada na naše štandove u Novom Sadu, Pančevu i Beogradu. Zabranjeno nam je preko 50 skupova u Srbiji gde smo prikupljali peticiju za smenu Borisa Tadića. Pre toga zabranjena porodična šetnja, a ipak su se gej aktivisti prošetali Beogradom ili su bar stajali. Mi nismo mogli da stojimo. Dobro, znači, ali to sad, bi bilo, dobro. Zamislite da smo mi, recimo, da, ali da sam vi ja znate, gej aktivista. Mislim, vi svakako znate da zaista nema nikog ko sad ovo sluša, a ako, pod uslovom da je jako daroviti da još ima nerva, se smeje, a u protivnom je stvarno mnogo ljut. I da nema nikog ko će vama poverati, vi to plasirate već ono duže vreme, o tome kako su aktivisti Dveri napadnuti od pripadnika LGBT organizacije, pa vas oni tuku i oni vam razbijaju i pale. Vi vrlo dobro znate, to radi neko drugi. I da je teško da oni to radi. Vi pitali policiju. Policija rekla da to nije tačno. Da su to oni. Policija rekla da niste prijavili. Nije tačno. Nije tačno da nije. Pa evo, danas je i u medijima objavljeno, u Nišu napad na naše prostorije, u Zrenjaninu napad na naše prostorije. Da, da, od koga? Ne kažem da oni nisu napadnute prostorije, nego kažem da će teško biti da su situacije na štandovima ljudi koji su tako se predstavljali. Kako se predstavljali? Predstavljali se kao ljudi koji su... I to je dokaz, pa šta to znači? A mislim, čekajte, mi smo ovde sve vreme na tuženičkoj klupi zato što neke druge organizacije su nešto radile, ili možda nisu, a Dveri već 12 godina imaju preko 100.000 ljudi na svojim skupovima koji su prošli, nijedan eksces. Porodična šetnja o kojoj je gospodin ovako s nipodaštavanjem pričao je prošla bez jednog ekscesa, 20.000 ljudi je prošetalo. Pa znate šta? Šta mi više treba da uradimo? Da istetoviramo na glavi, mi nismo za nasilje, da bi neko to naverao. I onda kad vam ne veruju, onda oni kažu, znaš šta, ti si za mene čovjek nižeg reda. Jer tvoja reč ne vredi ništa, ti si neki namazani prevarant. Znači oni nas uporno ponižavaju u svim medijima i onda kao, zašto se vi u stvari osjećate da ste vi kao neprivilegovana? Mi smo neko na kome možete zalepiti etiketu kad hoćete, da smo klerofašisti, mi smo neko kome mogu se zabrane skupovi, da je to normalno, mi smo neko kad dođe na ulicu naš aktivista, prilazi policajac i kaže ti se zoveš tako i tako, ti si iz Dveri, ako ne odeš, ja ću te uhapsiti. Ali recimo poslednje, kad ste već došli dotle, poslednje što kruži po gradu, jedan političar veoma uticajne opozicione stranke ide po gradu i govori da ste vi ekspozitura Demokratske stranke i da vi služite kao farsa toj celoj stvari i da ste vi smišljeni da biste odvlačili glasove od ovih drugih kada bi se vi predstavljeni i onda još pravili porodičnu šetnju za smenu Borisa Tadića i odlučno ne. Vrlo zanimljivo, mi smo nastali 1999. godine, znači ali Demokratska stranka je vrlo ozbiljna kada je tako postavila. Ali ste se registrovani kao pokret ove godine i najavili izbore ove godine. A drugo, vrlo je zanimljivo to koji je to političar, ili bi onda otkrili da je to političar koji je primio gej aktivista, a nas nije primio. To je jedini političar koji je rekao da treba i gej skup da bude obezbeđen. Čekaj, kako vi to znate sad? Pa samo zato što je čovjek rekao u javnosti to. A otko znate ko je to, ko to priča? A druga stvar koja je vrlo bitna... Pa ja znam, otkud vi znate. Pa zato što smo čuli tu celu priču po kuloarima na sve strane. A druga stvar vrlo bitna u vezi sa svim tim je zanimljivo kako taj političar misli da bi neko kao gradonačelnik Đilas, koji u isto vreme i zamenik predsednika Demokratske stranke, finansirao nešto što ide na direktno skupljanje potpisa za smenjivanje Borisa Tadića. Mislim da tu treba imati mnogo mašte da bi se to povezalo. Dobro. Ostane se ovde. Kažite, Lazare, nešto ste... Da, pa nisam... Reći o nas, mislim. Nisam ni mislio da polemišem ovim stvarima. Dakle, kada neko kaže da su gej aktivisti privilegovana, dakle, skupina u ovoj zemlji, ja onda pitam kako ja, kao gej osoba koja je vidljiva na ovakav način, koja se već duže vremena, dakle, 5 godina, bori za poboljšanje sopstvenih prava i prava drugih LGBT osoba, kako ja moram svaki dan da stavljam glavu u torbi kada izlazim na ulicu, kada prolazim, dakle, pored grupica ljudi koje ne izgledaju baš prijateljski, dakle, kada idem ka njima, moram da koristim razne načine kako bi sebe zaštitio na takav način. Dakle, kako se ja osjećam lagodno i kako sam ja to privilegovana skupina. Dakle, činjenica da sedim ovde sa vama, pa jednom godišnje, pokazuje mnogo više, dakle, toga koliko zapravo nema prilike da se razgovara, dakle, o ljudskim pravima LGBT osoba. Ali, Lazare, ono što je bilo pitanje i što je
pitanje odande, dakle i ovo što je pitao malo pre gradonačelnik Gorana, a vi mislite da će posle šetnje biti drugačije? Ili je važnije da se nešto dešava ovih godinu i onih godinu, neka druga tema? Da li bi ta šetnja promenila tu situaciju pa biste vi u ponedeljak odvažno izašli napolje? Ili te šetnje otežavaju stvari? Ja sam nešto malo, dakle, na početku pričao o tome, ali sad ću pojasniti. Dakle, ako se Parada ponosa pretvori u nešto što je samo sebi cilj, ona naravno neće. Dobar deo stvari koje su se, ako ne i gotovo sve, koje su se odnosile na proces organizacije ovogodišnje Parade ponosa, na izjave političara, konfuziju koja je nastala, dakle, i moment kada su političari otvorili tu temu, ne sami organizatori, i do kraja nisu uspeli da povrate inicijativu, dakle, najmanje ima veze sa pravima LGBT osoba. Kada vi svedete to na sam zahtev da se dva sata prošeta, istini za volje ne postoji mnogo logike, ali ako Paradu ponosa organizujete na vrhuncu jednog dijaloga i rešavanja, sistemskog rešavanja problema tokom cele godine, gde policija radi svoj posao efikasno, dakle, ne samo u Beogradu i Novom Sadu ili nekim drugim većim mestima, već u svim mestima u Srbiji, kada sudovi efikasno vode procese, tužilaštva, dakle, su vrlo jasna i nezavisna u svom radu i tako dalje, najmanje to, dakle, onda možete da stvorite uslove da šaljete jasnu poruku ne samo onima koji vrše nasilje, koji najavljuju nasilje, već i nekim potencijalnim, dakle, da nasilje je neprihvatljivo, da diskriminacija ne može da se toleriše, dakle, da govorimo o sprovođenju zakona. Da li ste vi, recimo, poverovali, koliko sam ja razumela iz vašeg saopštenja, vi ni jednog sekunda niste poverovali da su Dveri iskrene u tome da su protiv nasilja? To je, ja ću ponoviti ponovo, dakle, to je vrlo, vrlo licemeran stav kada kažete mi smo protiv nasilja, a onda imate onakvu porodičnu šetnju, poput one prošle godine, gde organizator ili ne želi ili nema namjera da iskontroliše grupu ljudi koja, dakle, govori ubiti, zaklati, pobiti i tako dalje. Dakle, vrlo je jasno o čemu se radi. E sad, da li ima ikakve šanse da, recimo, naredne godinu dana vi razgovarate, pa da vi za godinu dana kažete nekakvog 1. oktobra, u redu je, ajte vi drugog, pričali smo godinu dana, razumeo sam o čemu se radi, idite vi drugog, a mi ćemo ovu našu porodičnu šetnju 17. novembra. Jel možete zamisliti tu situaciju? Da, mogu da zamislim situaciju da mi možemo se dogovorimo o tome kako da se pruži cela podrška za ono što inače već postoji u zakonskom mehanizmu zaštite od diskriminacije i mi smo spremni da tu podržimo kako god možemo da se stvari koje se zovu diskriminacije ljudi sa homoseksualnim opredeljenjem ne dešavaju. Međutim, mi insistiramo da gej parada nije deo te priče. Gej parada je deo priče koja, i kako i oni najavljuju, je početak ulaska u obrazovni sistem, ulaska u medijski sistem koji su već prilično prisutni, preuzimanja mogućnosti da se legalizuju homoseksualni brakovi, zatim usvajanja dece, znači to su sve stvari koje mi stvarno želimo da zaustavimo. Na nenasilan način. Sada što je naš stav po ljudima iz LGBT organizacija politički nekorektan po znacima navoda, to ne znači da smo za nasilje. Jer ako bi tako posmatrali, onda nikakve vi protesti ni protiv čega na ovom svetu ne bi bili dozvoljeni, jer bi svaki stav koji se iznosi nenasilno bio problematičan. Znači, u tom smislu, mi sve ovo što radimo ovih godina jeste pokušaj, i ovo kad su nam zabranili porodičnu šetnju, mi smo rekli da mi nju odlažemo za period kada neće biti tolike tenzije. Ali je stvar u tome... Ali to je zvučalo licemerno. Što ste zakazivali uopšte? Znači, drama na Kosovo je bila i na dan kad ste zakazani. Znači, zakazali ste za inat njima, a nije vam bila bliga u Kosovo. Naša porodična šetnja je bila između ostalog i borba protiv gej parade, što mi ne krijemo. Jer je to bio način, čak i ovo prozivanje predsjednika države je bio način da kažemo potrudit ćemo se. Ja mislim da je to urodilo plodom. Da svi imate vi političke štete od toga, jer idu neposredno izbori uskoro, što podržavate jedan koncept koji je suštinski protiv onoga za što se tradicionalna Srbija zalaže. I tu bi se složio sa svim ljudima koji su ovde rekli da je bilo bezbednosnih razloga zbog kojih nije trebala se održi gej parada. Ali ti bezbednostni razlozi bi bili na isti način kao i prošle godine izignorisani i mi bi imali razbijene glave i to ne bi bio problem režimu da nije imao problem da će uskoro ići na izbor. A hajde da vas pitam nešto, ono što su mene pitali, pa evo, hajde, to je pitanje za vas.
Dakle, ono što vi govorite, to je da vi nemate ništa protiv da se poštuju njihova ljudska prava, da oni imaju pravo na okupljanje i ovo i ono, a ne želite da se vide, ne želite da to pokazuju i ne želite da to javno govore. Vaš glavni problem je, ako sam dobro razumela, da oni urušavaju porodične vrednosti. E sad, kajmo da zamislim ovako, da se oni sakriju i da nastave da vode te sakrivene dvostruke živote. I da se sada vaša najbolja prijateljica uda za nekog ko ne sme da kaže da je taj. I da napravi porodicu sa tim. Jeste vi za to? Prvo, mi uopšte ne insistiramo. Jeste vi za to, za lažne brakove i decu rođenu iz lažnih brakova? Mi ne insistiramo da se oni sakriju, jer mi njih ne doživljavamo samo kroz njihovu seksualnost. Oni su ličnosti u punoći svog bića. Znači, odgovarite mi na ovo što vas pitam. Pa ja vam kažem da jednostavno to čime oni ulaze u svet oko sebe, pa to nije samo seksualnost. Pa vi i mene koji nisam homoseksualac, ljudi ne doživljavaju samo kao čovjeka koji spava sa nekom ženom, nego kao čovjeka koji ima svoj ceo socijalni nivo kontakata. I niko od njih ne traži da oni beže iz tih nivoa kontakata. Samo tražimo da u tom kontaktu ne guraju nam u lice, ja sam homoseksualac. A zašto ih vi optužujete da guše porodicu i da su oni sad narušavaju taj projekat? Ja sam rekao vrlo konkretne stvari kako to ide. Kada bi se gej parada završila s tim da oni pristojno prošetaju i kažu ljudi, nemojte da nas tučete, onda to ne bi bio problem. Međutim, to nigde u zapadnoevropskim zemljama nije bilo. Prvo ide gej parada, onda se pretvara u karneval skaradnosti, a umeđu vremenu počinje priča, kao što je prošle godine na gej paradi bio Van Dalen koji je u Holandiji progonjen zbog pedofilije. Imaju transparent na kojem je pisao smrt državi i bilo je skaradnog dobacivanja monahinjama i monasima pored Vaznesenske crkve, samo to se ne zna. Znači, prošlogodišnja gej parada je imala tri ekscesa unutar svog kruga. Ja nisam razumela šta ste mi odgovarili na ono što je pitao. Htio sam da vam kažem da ti ljudi ne mogu biti diskriminisani ako njih ne tražimo da sa svojom seksualnošću ne idu u javni prostor. Kao što i mi očekujemo od svih nas da s tim ne idemo u javni prostor. To je diskriminacija u slobodi okupljanja. Dakle, to je čista diskriminacija. Vi diskriminišete, dajte svim ostalim grupama pravo, sem osobama koje žele da, koji pripadaju LGBT populaciji i onima koji ih podržavaju. Ja opet napominam, to je bilo jako puno ljudi koji podržavaju iz principijelnih razloga slobodno okupljanje. Dakle, svi toj grupi koja se skupila negirate prava. A svima ostalima, ok, možda budeš Rom, možda budeš Srbin, možda ne pričamo o negiranju prava, nego jednom konceptu koji će dovesti do toga da će naša prava biti ugrožena. Kako će biti ugrožena? Tako što će jednostavno ići u legalizaciju brakova, onda će ići u usvajanje dece i sve ostalo. I to mnogi ljudi koji učestvuju u vašem pokretu pričaju već otvoreno. Znači, mi samo reagujemo na vreme. Ono što recimo ne radi niko drugi, zbog čega smo mi ušli u politiku, jer prošle godine mi smo se našli sami na ulici sa 20.000 ljudi koji su nas podržavali, koji su rekli nećemo da se tučemo, ali nećemo im da dozvolimo. I mi se okrenemo i vidimo da cela politička elita... Po vama izgleda da ukoliko se zabrani gej parada, svi problemi u Srbiji će se rešiti. Ne, nego je gej parada... Sve se rešava zabranom gej parada. Evo i most, nadit ćemo napraviti zabranom gej parada. Nemojte da banalizujete. Gej parada je... Gej parada je samo deo problema. Znači, ono što se pojavilo kao takođe jedno od veoma snažnih mišljenja, da nikakve veze ova zabrana nema ni sa bezbednošću, ni sa čim drugim, nego ima isključivo veze sa izborom i sa izborima najavljenim i da ste to samo zato što niste imali petlju, da uđete u konflikt sa huliganima. Danas smo čuli Srbijanku Turajlić koja kaže nisu imali petlje da uđu u sukob sa nasilnicima zato što im oni trebaju, kao što su im trebali svih proteklih godina u razmacima proteklih 20. Moram da priznam da nisam shvatio tu izjavu i mislim da je potpuno besmisleno. Pa evo, ja ću da vam pomognem. Naprimer, da li je mogo 5. oktober da se desi bez navijača? Pa 5. oktober nije mogo se desiti bez milion ljudi na ulicama, znate, mislim, pa imati navijači i nenavijače. Mislim da vlast danas koristi huligane na bilo koji način je jedna opasna tvrdnja koja nije ošto utemljena nigde, jer se vlast protiv huligana bori kao što se bori protiv ozbiljnih narkodilera, kao što znamo da su mnogi povezani koji glume navijače upravo s ovim drugim biznisom koji sam pomenuo i pre toga se ova država intenzivno bori i ja mislim da smo tu najveći pomak napravili. Ova tema koja smo mi večeras... Da li biste izgubili na izborima po vašoj proceni? Da li bi se smanjio broj glasova i pristalica? Da li vam je to bila tema proteklih nedelja dana? Jer više glasova će biti ako pustimo ili ako zabranimo? Ali vi zaista mislite da tamo neko sedne i razmišlja da li će ako se 2. oktobra održi ili zabrani gej parada, izbori su u aprilu sledeće godine biti više glasova? Ja stvarno mislim da tamo neko sedne i razmišlja i mislim da najviše o tome razmišlja. Ili precenjujete ili potcenjujete, jedna šta bi vam rekao. Znači, nema nikakve veze
jedno sa drugim. A zašto se onda čekalo dva dana pre tu stvar, ako je sve to tako bilo jasno? Zašto je čekao pre dve godine da se desi tako? Zašto je pušteno da Ivica Dačić predstavi da je to njegova stvar? Pa nek svako predstavlja šta hoće. A što ako to nema veze s izborima? Ne mislim da Ivica Dačić to predstavlja kao svoju stvar, nego je čovjek ministar policije pa mora priča o tom. A ko je donao tu odluku? Savet za nacionalnu bezbednost? Savet za nacionalnu bezbednost donao odluku i procenio. Slažem se sa ljudima koji govore ovde da ako imaju dokaze ko je hteo da načini takve dela, oni treba da budu u zatvori. Prošle godine 130 ljudi uhapšeno, mnogi su i dan danas u zatvorima zbog toga. Ne, mnogi nisu u zatvorima. Znači, uhapšeno 124 protiv 109 je dignuta optužnica. Gledali smo proteste majki, roditelja, uhapšenih i tih ljudi, mislim, i nije država popustila dok se nije završila pravna procedura, niko nije izašao koji je trebao tamo da sedi i dalje. Znači, ono što meni, recimo, ova emisija večeras, ja ne znam da li završavam ovu temu, pa ćemo preći na utiske i tako dalje, ali uvek nekako u Srbiji mi je završivo nečem što je negativno. Kako se svi posađamo, mislim, ništa ne valja. A ja mislim da, recimo, gospodin Glišić rekao jednu važnu stvar, ja ne pratim previše, moram da priznam, ni Dveri, ni manifestaciju koju ste vi hteli organizujete, mada je vas bilo dosta u medijima, i imam svoje mišljenje, mislim da biste mnogo više dobili da ste izašli i rekli, evo mi odustajemo od toga, da biste u tom pitanju tolerancije i prihvatljivo društvo više dobili time. Ali to je vaša stvar, vi ste organizator. Pa ja sam vas pozvao da odustavete jedni i drugi, pa ste me svi živi skritikovali. Ali recimo, gospodin Glišić je rekao jednu stvar koja je za mene važna. Da jedna organizacija koja neguje ovakve ciljeve ne smatra da to što je neko homoseksual zbog toga treba da je manje vredan i čovek, i Srbin, i tako dalje, i tako dalje. Ja mislim da je to neka osnova koju treba svi zajedno da radimo. Jer ovdje ima puno ljudi i puno organizacija koji upravo, ja recimo mislim da obraz treba da bude zabranjen organizacija, još te nemam problem oko toga, nego što se nasilnim metodima, oni to propagiraju, zalažu za svoje cilje. Ne mogu da bude zabranjen koji je mir. Pa slušali ste juče, rekao čovjek pet puta da oni hoće im samo molitvenih od mirna, da se proti svakog nasilja i da nema ništa proti. Pustite vi tu priču, znate šta se tu dešava. Znači, mnogo je važno da izađemo sa nekom idejom kako mi da jednostavno budemo tolerantni. Mnogo je važno kad neko ko zastupa jedna stavove izađe i kaže evo, mi smatramo da niko ne sme da bude diskriminisan zbog toga. Ne slažu se samo oko toga da treba da šetaju, ne šetaju, a drugo se slažu. Mnogo je važno da oni sa svoje strane kažu Lazar rekao, mi nećemo da pričamo. Ja mislim da ti grešiš tu. Mnogo je važno da kaže, evo, mi hoćemo da pričamo. Hajde da vidimo, ja sam siguran da ti imaš taj problem kada ideš na ulicu. Tad će neka budala da dobacu li će priđe, te udari i tako dalje. Svi zajedno radimo o tome da on zna, ako tu radi, ima sedi 3 godine u zatvoru, pa ako priđe, nek priđe. To je što on ne sedi 3 godine. Ali to je, ali vlast, ljudi, nemojte da, imali smo demonstraciju u Njujorku da se bore protiv ovih bogatih i tako dalje, pa su istrpali 7 u zatvoru isti dan. I sad se neko buni, nacionalna garda. Nemojte očekujete od Srbije, koja ima platu kako ima, među najnižima Evropi, koja je na nivou, da u ovom delu bude ispred svih. Mi možemo samo u sportu ispred svih. Nažalost, nismo u košarci, sam ja predsednik, nego smo u nekim drugim. Ali tu možemo. Ovde je potrebno vreme, dođemo od toga. Samo ako pričamo o konkretnim problemima, možemo da dođemo do nekog napretka i do smanjenja tenzije u društvu. E pa dobro, kao što njima nije uspelo da objasne vama koji to ne razumete zašto je to njima važno da šetaju i što je to njima bitno i što oni dobijaju, tako i ovo što ste vi sad govorili, vi to niste uspeli da objasnite, čini mi se, kolegama iz evropskih ambasada i američke ambasade. Kako njima to nije jasno da je situacija takva, da to nije bilo ni u jednoj zemlji koja je pod ovakvim okolnostima, što su oni do poslednjeg dana insistirali da se to desi? Pozovete njih pa pitate. Nisam prava adresa. Moji kontakti sa ambasadorima se uglavnom svode na komunalne teme. Izbjegavam priču o politici, pošto i nemam dobro mišljenje o većini ljudi koji imaju takve funkcije ovde, zato što se ponašaju kao trgovački putnici svojih zemalja, zato što sam ja lično dobio više poziva da neka firma iz te zemlje dobije posao, možda i mimo tendera, ali zato ćemo, kad pričamo o Srbiji, sve su tenderi, zato što stalno imamo dvostruke standarde, zato što će pojedini ambasadori danas izađu da pričaju o diskriminaciji. Ja mogu da se složim s vama da to što nema parade možda je ugrožavanje vaših nekih prava, a zato neće niko izađu da kažu Arabi što će biću i ovu ženu što je vozila auto. Tamo neće američki ambasador da se pobuni, da pozove onog tamo glavnog i da mu kaže čekaj bre čoveče kako žena ne voze auto. Što saradnici trebaju im nafta?
Znači, pustite vi tu visoku politiku, ajme se bavimo Srbijom i završavam. I evo, prvi put se složio s ovim Kacinom, što je bio opet danas tu nešto, rekao, nemojte vi da pravite poteze, ako sam dobro shvatio, zbog Evrope, e super, napokon, ja u životu ne primim poteze zbog Evrope, nego zbog nas. Ajmo mi sami sebi da uradimo nešto dobro, pa Evropa kad nas primi, primi. Dosta više šta nam kažu ambasadori, mislim da to baš nije poenta. Daću vam sad samo, znači neću vas ništa pitati, pošto vas mnogo pitam, nego sve što ste im hteli, ako, pošto moramo za minut da odemo opet na pauzu, pa samo ako ste imali potrebu da replicirate nešto, izvolite. Da. Pa ne, ono što treba zaista, to jeste neki, ajmo neki konkretan problem. Konkretan problem je da LGBT populacija nema slobodu okupljanja, dakle, kao što imaju drugi građani Srbije. I tu ne možemo se lažiti. Možemo si i ja, ne znam zašto gradonačelnik ili bilo kom bi to trebalo smetati. To ne sme da vam smeta. Da, sad evo šta bi trebalo da uradite konkretno, dakle, to bi trebalo, koliko god vam sve to smešno i paradoksalno zvučalo, to bi trebalo da vam postane manifestacija od gradskog značaja, kao što su neke druge, i gde bi ta manifestacija bila potpuno malo iznad drugih, pa sutra kad oni prijave sve ostale, ne možete da ih zabranite. Dakle, tako u drugim gradovima. Od mene to strašno. U Stokholmu, kada je Pride, svaki autobus ima po dve zastavice. Na njihovoj crkvi, koja je nacionalna crkva, stoji gore ogromna zastava drugih boja. To su društva koja, to jeste tolerancija. Ali time se dolazi aktivnim odnosom države, a ne tako što kažete... I čim ovoj zemlji bude 2000 evra plata i 60 godina bez bombardovanja ratova i ovde će možda na autobusima budu zastavice i da budu autobusi novi od 15 godina. Znači, poredite stoku... Ali, gospodine Đilas, ako ste vi lider u upravljanju mostova, škola i bolnica, što je super, i ja to podržavam, morate budete lideri u nekim drugim stvarima, kao što su ljudska prava. Ako budete od maja premijer, dakle, to sad možda možete u gradu da ignorišete, ali sad, mislim, ako budete premijer, ne možete baš ljudska prava da ignorišete tako. Znate kako, ako mi možemo, to jest, ako mi za sada još uvek ne možemo da razgovaramo sa našim građanima Srbije, dakle, mi moramo da razgovaramo ovde međusobno sa onim ljudima koji zaista ne razume. Dakle, ne sa onim ljudima koji iz ideoloških razloga koriste homofobiju, dakle, da bi prikupljali glasove, pravili baze sigurnih glasova i tako dalje za buduće izbore. Već sa najobičnijim građanima Srbije koji ne razumeju o čemu se radi i koji su to problemi LGBT osoba koji takođe pripadaju tim građanima Srbije. Dakle, pored svih onih problema koji imaju svi građani Srbije, teška ekonomska materijalna situacija, dakle, korupcija, problemi u zdravstvu, na poslovima i tako dalje. Dakle, LGBT osobe imaju još, dakle, dele te probleme, imaju još dodatan problem kada neko sazna da su oni gevi, lezbike i tako dalje. Dakle, pravna služba Gejstva Italijanse je do sada procesirala nekoliko slučajeva diskriminacije na radu. U Beogradu, Novom Sadu, Vršcu i tako dalje. Par desetina slučajeva kada se ljudima pretilo, vrlo otvoreno, da li preko interneta, telefonom, na ulici, fizičkih napada, pokušaja napada i tako dalje. Svake godine radimo godišnji izveštaj, dakle imate vrlo jasno popisane probleme srednjoškolaca, čak i mlađe dece u školama i tako dalje. Dakle, tamo gde je potrebna edukacija o toleranciji, dakle, neće gevi marširati kroz obrazovni sistem, već će se taj obrazovni sistem potruditi da deci koje odrastaju ponude prave vrednosti, a to su poštovanje različitosti, prihvatanje drugačijih od sebe, u bilo kom smislu, pa i u smislu seksualne orijentacije, rodnog identiteta. Vladane. Pa sve su ovo gomila zamena teza. Jednostavno, stvar je u tome što kad god neko kaže nešto protiv celog tog koncepta ljudskih prava pod znacima navoda, a taj koncept ljudskih prava nije naivan, to je cela jedna ideologija, vrlo totalitarna ideologija homoseksualizma i to nije nešto što smo mi izmislili, to zna cela desna Evropa koja se sad bori protiv toga. Kada neko izađe sa argumentima protiv toga, onda počinje priča o licemerju, onda počinje priča o homofobiji. Znači, homofobija podrazumeva da mi proganjamo ljude koji su sa homoseksualnim opredeljenjem. To ni u jednom našem pozivu, ni u jednom našem pamfletu, ni u jednoj našoj javnom nastupu nije bilo. Znači, stvarno je nekorektno da posle svega toga... Vi samo ne želite da se oni javno pokazuju? Ne, mi ne želimo da to bude deo koji će ući u sistem i deo koji će onda tako se nameće. A kad kažete da ne uđe u sisteme, to znači da... Šta znači? Znači da nećemo da naša deca u školi uče priču o kralju i kralju.
Nećemo da se menja nešto što je jednostavno ozbiljna tradicija ovog naroda i ne samo ovog naroda. Ali to isto nekako zvuči jeftino. Pa ko je rekao da će da uče o kralju i kralju? Pa nije jeftino. Kome je to pao napad? Pa jeste, to je nešto isterivanje, to je nekako huškanje nekakvih ljudi koji stvarno ništa ne razumiju da će sad neko predati kralju i kralju. Ne, ali niste imali intervenciju zaštitnice ravnopravnosti i ostalo koja je rekla da u našim udžbenicima postoji homofobija zato što se forsiraju muško-ženski odnosi, nazivi porodice, otac, majka, znači polako, a drugo, kad bi kolega bio iskren... Nemate dovoljno argumenta bez tog karikiranja. Sigurno sam da postoji dovoljno zdravih argumenta bez karikiranja. To je način da ljudi razumeju na šta to na kraju dođe. Ali ono što su argumenti o tome kako izgledaju zemlje u kojima je upravo... Da li vi imate nešto protiv da Lazar ili Goran dobiju sutra posao da predaju u školi biologiju? Ne, ne. Pod uslovom da to ne koriste za promociju homoseksualnosti. Pa evo, ako to koriste ga već, evo Lazar kad izađe na ulicu, već je bio na televiziji i to se zove tako. Ne, nije to isto. To je njegov stav van posla, a na poslu to propagirati, to je već nešto drugo. Evo, Lazar uče priču o kralju i kraljici, na primjer, u svojoj školi, pa ne traži sad kraljicu. Dakle, mislim, znate, nije to baš sva. Daću vam vrlo konkretan primjer, dakle, sorry, dva. Dajte samo jedan. Ja vrlo često pominjam Holandiju, recimo, kao jednu od zemalja koja je dosta daleko odmakla, dakle, u poštovanju jednakosti svih svojih građana i građanki, pa i LGBT osoba. Holandija je država koja je, poput svakog društva, dakle, ima isti procenat LGBT osoba. Dakle, on je isti i u Srbiji, i u Holandiji, i u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, to se ne menja. To su naučno dokazane činjenice. Međutim, Holandija je, za razliku od Srbije, jedno društvo koje ima visoku stopu nataliteta, jedno možda od najviših stopa nataliteta, ne samo u Evropi, već u svijetu. Ja zaista ne vidim nikakvu logiku, niti mogu da povežem, dakle, nametanje ideologije takozvane homoseksualizma koje se ovde stalno polemiše i zloupotrebljava. Ali mislim da je isto tako važno da čujemo ono što je Vladan rekao napre. Znači, ono što je on rekao, da nema ništa protiv. Znači, zapošljivajte se, imajte svoje ljudske prava. Mi inače nikad nismo vodili kampanju da kažemo da ti ljudi treba budu proganjani, zato što su, nego je problem sa ljudima koji to nameću kao društveni model. A što tiče Holandije, to je inače zemlja u kojoj imate registrovanu pedofilsku stranku koja sasvim normalno funkcioniše. Znači, to je primjer Holandije. Ja ne znam da postoji kako... Pa, dobro, raspitajte. Idemo na pauzu, pa na predloge. Gledao proces zabranjivanja svih skupova i parade ponosa. Predlog broj 1. Mi nismo ni jednom imali nikakav poziv da se Pride ne desi, da se odustane od Pride-a ili tome slično. Dakle, svi političari su bili prilično i institucije su bili prilično, da kažemo, jednoglasni u tome da se mora poštovati sloboda okupljanja, da oni to podržavaju i tome slično. Znači, prema tome, ja predlažem organizatorima iz Gay Straight Alliance različitih država da te iste parade održe i u Podgorici, Cetinju, Sarajevu, Banja Luci, Skoplju i tako dalje. Ne treba se održi nijedna manifestacija. I tačka. Jel hoćete bezbednostne razloge? Hoćete. Ne manifestacija. Sa aspekta čoveka koji donosi zakone kao prva među jednakima, ja ne mogu da zamislim da se uskrate zakonom predviđena prava. Dakle, sve ono što proističe iz Ustava, iz svih zakona, pa i zakona o zabrani diskriminacije, prosto blisko mi da treba da bude realizovano. Mi sve vreme govorimo da hoćemo da donesemo one zakone koji se moraju primenjivati. To znači da država treba da obezbedi svakoj subpopulaciji naših građana koja to želi, da prošeta to mi iznese svoj stav. Pošto me danas mnogi ambasadori oko toga zvali, ja sam mislio da me zove oko Kosova, oni me zove oko Prajda. Što su vam rekli? Pa nisam se javio. Zabranjena parada ponosa. Hoćemo stabilan javni red i mir, nećemo nerede u Beogradu i krv u Beogradu. I tačka. Strani zvaničnici, domaće nevladine organizacije, aktivisti za ljudska prava podsjećaju na Ustav, na zakon o zabrani diskriminacije, na evropske konvencije. I šta ćete vi svima njima da kažete? A to nije nikakav problem. Reč je o bezbednostnom riziku koji je u svim zemljama se na isti način procenjuje. Pa zašto Interpol nam je javio da niko iz Evrope neće da dođe na Pride?
kako Niko Jelko Kacini je najavljen ambasadorka. Ne govorim ja o tome, govorim o gej aktivistima iz drugih zemalja Evrope. I njihov dolazak je najavljen. Ja govorim o policijskim komunikacijama, znači ne govorim ja o tome šta ko priča, a uostalom šta im briga ko dolazi. Ovde ja sam odgovoran za red i mir u zemlji. Uostalom, i u zemljama Evropske unije nisu sve imale parade. Uostalom, rekao sam više puta, očekujem, evo Hrvatska je dobila sada kandidaturu, odnosno postaće članica, trebalo bi u Splitu da se održi parada. U Sarajevu oni ne pomišljaju na paradu ponosa, u Skoplju, evo u Prištini, ona im je najbliža sada, najmiljeniji. Evropski prostor, Evropskoj uniji, sada Priština. Pa bilo bi lepo da se održi i tamo gej parada. Dakle, da, ako nije zbog izbora, zbog čega li je onda? Hajmo da vidimo i daćemo vremena gradonačelniku da da svoj odgovor. Da li mu imponuje sledeći nastup koalicijnog partnera, predlog broj 2? U poslednje vreme mi možemo da čujemo političare koji se kurvaju, ovo je termin Pomoravskog okruga. Kurvaju se. Ej, političari, nemoj da se kurvate, bre, isto mislite kao ja, ne smete da kažete. Pa recite! Šta se grebete glasova da glasaju za vas u izbornoj kampanji? A hajmo da vidimo, dakle, šta je na mestu broj 3 i kako je došlo do toga da u isto vreme dok svi govore da nema, da nije valjda gej parada najveći problem koji imamo, hajmo da vidimo šta se nudi kao rješenja najvećeg problema koji realno imamo. Predlog broj 3. Znači pucaju u masu, znači oni su pucali u gužu, jel gde je ovaj dečko pao? Pucali su u ljude koji su nosili tog ranjenog, znači pucali su u masu, u nenaoružane ljude. U nas u Bijeli mantil su pucali. Međunarodne snage su tu da brane goloruke građane, a ne da se sukobljavaju sa njima. Pozivam KFOR na maksimalnu uzdržanost. Nijedan problem se nasiljem ne može rešiti, a dovođenje ljudskih života u opasnost nije doprinos odbrani naših interesa. Danas je Kosovo meta s jedne strane Tačija, a sa druge strane narod na Kosovu može biti žrtva toga što Beograd ne zna šta hoće. I što se pretvara u vikend revolucionare, znači gde će svaki vikend da ih obilaze političari iz Beograda. Ne možete na svakoj promociji nove klase oficira reći Srbija više neće ratovati, Srbija će sve probleme rešavati mirno i diplomatski. Raspustimo vojsku, neka tako vojska je. Ide kući, nemojte da trošimo novac. Tako šta to znači? Koji je to šef države rekao u svetu? To niko nigde nikada nije rekao. Ali, što finansirate vojsku? Ali mi je jako važno... Što finansirate vojsku? Odgovor na pitanje policiju? Da li mislite... Ne finansirajima, finansiraju svi građani. Finansirate ne samo ja. Svi pa tražite od njih da vam brane kuću. Pa tražite da vam brane kuću. Pa da li treba vojska da brani kuću? Pa vojska treba da vam brani kuću. Da li treba na Kosovu treba da brani kuću? Treba da brani. Treba da brani kuću. Na različite načine. Koje? Vojska ne postoji samo da puca. Dobro, sad smo vojska došli do... Vojska postoji da pokaže da je država moćna. Okay, došli smo... Na koji način može da brani na Kosovo u ovom trenutku? Može. Da se pokaže da imamo vojsku. Predlog je dakle da se te barikade moraju prvo podržati na svaki način. Koji, pa ste, na način prvo odlaska tamo. Moralne podrške. Ako je potrebno, i potrebno je, ako je potrebno, treba dovesti i snage reda i bezbednosti u blizinu toga. To je sasvim sigurno. Samo trenutak, šta se time postiže? Ili šta biste rekli ljudima na barikadama vrlo konkretno? Apsolutno bi tražili ljudi da prekinu samoizolaciju, da se vrate svojim kućama, da pokušaju da se vrate u običajnom životu, da ta dva carinika na graničnom prelazu posmatraju kao prepreku koja nikako ne može umanjiti značaj Srbije i Srbije sa severom Kosova, dok istovremeno naša vlast mora da preuzme inicijative koje će ići događajima u susret. Kako? Znači... Nema vojske, nema policije, državni vrh se ne oglašava. Da, ali postoje neke recipročne mere koje mi možemo da uvedemo. Naprimjer, oni zatvore Jarinje. Pa mogu i ja da zatvorim, na primjer, prelaze gde žive Albanci. Ali niste to do sada činili. Pa nisam činio. A ne znači da neću. Mislim da jedino možemo da rešimo ovaj problem koji postoji dijalogom i po meni i po vladi Republike Srbije, ali dijalog nema alternativu.
Pod svim ovim okolnostima Ljubica Gojgić je u emisiji Između dve vatre uspela da izvuče od premijera izjavu da je on optimista. Hajmo da vidimo na bazi čega, prijetnog broja 4. Došli smo do samog kraja, hoću samo da vas pitam, da li ste, vi mi delujete po vašim izjavama kao čovjek koji je optimista. Da li ste i dalje optimista da Srbija dobija status kandidata za ulazak u Evropsku uniju? Samo da vam kažem da ja mislim da jesam optimista, ja mislim da i drugi trebaju da budu optimisti, a ja se, ja u šali kažem da onaj ko je pesimista treba da piše tužne pesme i balade, ako hoće se bavi politikom, mora da ima energiju i optimizam i zato sam takav. Koji vi imate, uprkos onome što je tvrdio Mlađan Dinkić? Ne, nije vredno pomena. Dakle, da se vratim, ja sam optimista i u pogledu budućnosti ove zemlje, a isto sam optimista i u pogledu naših evropskih integracija. Tokom leta predsjednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić izjavio je na pitanje šta ako dođe do izbora Kosovo ili Evropska unija, to je isto kao da me pitate kog sina bi se odrekao. U to vrijeme nije bilo Utiska nedelje, bila je letnja šema, a čini se da je i Tomislav Nikolić zaboravio šta je izgovorio, pa hajmo da vidimo kako danas reaguje kad ga Danica Vučanić u emisiji 1 na 1 pita kog bi sine izabrao. Predlog broj 5. U kojoj meri je onda ta politika u ovom trenutku i Kosovo i Evropska unija realna? Pa mislim da se polako udaljujemo od toga da ćemo ostvariti oba cilja i mislim da će Srbija tek onda ući u tešku fazu. Vi ste rekli u B92 kad su vas to pitali da je to kao da vas pitaju da se opredeljujete između sinova. Tako je. E sad, ako ste pred izborom da gubite oba sina, šta vi kao političar onda anticipirate? To je politika anticipacije, dakle politika predviđanja. Jeste li normalni? Apsolutno. Pa me pitate kog bi sina dao? Ne pitam kog bi sina dao, ali vi kaže, pa sin vam je Evropska unija, molim vas, nemojte da mi spočitavate sopstvene metafore. Dobre vesti protekle nedelje. Dakle, Delta kompanija Miroslav Mišković doneo dirljivu odluku da u narednoj godini 10% od svog profita uloži u humanitarne svrhe, u obrazovanje, prosvetu i šta se već dogovore. Privrednici osnovali pokret privrednika Srbije. Iz nekog razloga zašto nam odma govore da nije lepo da ih povezujemo sa Karićem. Ne znam zašto bi to nekom uopšte palo na pamet. Predlog broj 6. Privrednici formirali pokret koji bi mogao da učestvuje na sljedećim izborima u Srbiji. Umjesto za stolom odlučili su stojeći da ozvaniče rođenje svog novog pokreta. Uspešni srpski privrednici u čijim rukama se nalaze milioni evra odlučili su da krenu korak dalje i formiraju pokret privrednika Srbije. Kao što je nekad Bogoljub Karić preko svog pokreta i udruženja industrijalaca pokušavao da utiče na politički život, tako se i sada članovi pokreta privrednika trude da dobiju veći uticaj kako bi menjali Srbiju. Ne bi volio da nas niko poredi sa pokretom koji je Bogoljub Karić pravio svoje vreme, koji je imao i druge neke ciljeve osim interesa Srbije. E pa recimo jedna od mogućih ideja bi bila da se uloži u neki inkubator. I oni koji podržavaju akciju B92, Bitka za bebe, se sa druge strane ljute ovih dana i govore da li je moguće da je za to potrebna akcija B92 i da država stvarno nema para da kupi 100 inkubatora, a ima para za tolike druge besmislice. U svakom slučaju u akciji B92 u protekle 3 nedelje skupljene pare za preko 60 inkubatora, a ideja je da ih bude preko 100. Hajmo da imamo predlog broj 7. Uspela humanitarna utakmica u okviru akcije Bitka za bebe na stadionu Crvene zvezde skuplja novca za 7 inkubatora.
Dakle, fudbalski klub Crvena zvezda saopštio večeras da je akcija Bitka za bebe u sklopu koje je odigran u humanitarnoj utakmici između ženske selekcije crveno-belih i glumačke ekipe Filam Montevideo Bog Tevideo potpuno uspela jer je skupljen novac za 7 novih inkubatora. Humanitarna fondacija Novaka Đoković obezbedila je novac za 5 inkubatora. Borimo se za bebe, borimo se da njima pružimo šansu, da njima pružimo uslove. Ja sam rođen sa 1,8 kg, što je bio sa 7 meseci, sam rođen 1999. I bio sam inkubator u 2 meseca i umalo da preživim. Imam isto brata blizanca i on je sa mnom bio inkubator. To buy some illusions, slightly used, second hand. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Novica Kraljevo. Pa, evo, prvo lijepo pozdravim vas i gospodine gradonačelnika, naravno i sve druge vaše goste. Glasat ću za predlog broj 3, kao rana Srbiji u ovom trenutku i kao problem koji najviše treba da nas interesuje. A tema koja je večeras na vašoj emisiji, prosto čini mi se da malo šta može se kaže posle gradonačelnika, ali bih postavio pitanje ovom gospodinu iz gej parade. Prvo, otkud ta ideja da to bude parada ponosa? A drugo, ako oni to misle da je parada ponosa i da treba ta grupa da se okuplja u Beogradu, jedino u Beogradu između svih ostalih gradova i u ex-Jugoslaviji pre toga, šta vama to smeta? Se jednostavno nalaze sa svojim partnerima u 4 zida i nema potrebe da Stanite. Šta vama to smeta? Moje pitanje za vas. Nema šanse da se vi zaustavite. Doviđenja. Izvolite, dobro veče. Halo. Izvolite. Dobro veče, Novi Sad, Zorica. Pozdravljam vas. Nešto se loše čujete. Ni vas dobro. Pa ja glasam za predlog broj 1, kao što je i tema emisije, i ja jesam za održavanje parade ponosa i trebalo je da se održi parada ponosa i ova situacija pokazala da je država jako slaba i da tu postoje paraformacije koje su mnogo jače i da iz tih razloga nije ni dozvoljena ta parada ponosa. A da vas pitam, mislite da je mogla da prođe bez snika od prošle godine i još gorih? Znate šta, to je država odgovorna. Pa da, svejedno ko je odgovoran. Šta vas briga ko je odgovoran ako ima 10 mrtvih? Već godinu. Se čujemo, Olja? Čujemo se. Ona je već znala već godinu dana da će to biti. Ali kao i u svim segmentima života, tako i ovde isto ona je zakazala. U pravu ste, ali da vas pitam, da li biste vi više voljeli da je država nije priznala da je bespomoćna i da se ovo održalo pa da večera sedimo u užasu ili je pošteno što su rekli mi ovo ne možemo? Ja sumnjam u tu procenu. Ja mislim da su ovo ipak marketinški potezi, a da kad budu se dobili izbori, evo vidjet ćete, nakon 2 meseca će biti održana parada ponosa, s tim što će oni reći da je to na pritisak Brisela. Čudna kombinatorika, što bi to radili kad već dobiju izbore, ali ajde. Hvala vam prijatno. About you, I'll sell them all for a penny. They make pretty souvenirs. Dobro večer, izvolite. Halo.
Izvolite. Dobro večer. Izvolite. Života Milanović iz Belice kod Jagodine na telefonu. Glasao bih za predlog broj 2. Nisam razumeo da li je u pitanju haiku, poezija ili tibetanska mudrost, ali nema veze. I zamolio bih organizatore parade da se obrate Evropskom sudu za ljudska prava, jer im je dovoljno jedino da dostave zajedničko saopštenje policijskog sindikata i jedne političke organizacije. Zvane Dveri, nema potrebe da govorite u šiframa, potpuno ste slobodni, neće vam niko ništa, a to svi znaju. Hvala vam, prijetno. Prijetno. Want to buy some illusions, slightly used, second hand. Izvolite, dobroveče. Pa evo, glasim za... Ja vas malo slabije čujem. Mi čujemo vas. E, to je dobro. Glasim za predlog broj 1. Mada bi mogli za predlog broj 3. Oni su tako kolerati. Neka bude predlog broj 1. Što sam teo da kažem, gospodin Đilas mi liči na Nevila Chamberlaina u vreme kad je pokušavao da milostivi Hitlera da ovaj ne postigne za ratom. Samo da ilustrujem ovo što pričam, o čemu se radi. Noćas je ovde, ja se živim u Pančevu. Dom zdravlja je devastiran u toku noći zbog slavlja dece, velikih porodičnih, da kažem, dete. Ajde, bez metafora da čujemo šta je devastirano, pa devastirano i zašto. Potpuno je devastiran zid, zato mislim i parole su skarane napisane, fašističke i tako dalje. E, to je rezultat te priče o tome da u stvari treba podilaziti mafiji i ostalim. Dobro, hvala vam, prijetno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Zovem iz Leskovca, Cvetana zove. Glasam za predlog broj 7, jer ovi ne mogu sami, ali imam potrebu da pomenem i predlog broj 3 i da kažem da je ovoliko neslaganje u stavovima oko Kosova prosto zastrašujuće za sve nas. Vašim večerašnjim gostima iz LGBT populacije mogu samo da kažem blago njima, ukoliko im je glavni problem sloboda okupljanja. Pa da li su oni svesni da žive u zemlji gde se ljudi bore da iškoluju svoju decu, da nemaju mnogi, da im daju za užinu, a i podsjetila bi ih da su pre seksualnog opredeljenja ima mnogo drugih ljudskih odlika i karakteristike i osobina koji su bitni za jednog čoveka, a da je seksualna opredeljenost možda negde na poslednjem mestu i da se sa njome ne paradira. U ostalom, parade su, koliko se sećamo, odlično. Hvala, prijetno. Izvolite, dobroveče. Dobro večer. Izvolite. Ovdje je Jelica Brošović iz Valjeva. Glasam za broj 2. Ko je ova iz Jagodine i čudi me da je on sa vladajućom koalicijom, a takvim jezikom govori na televiziji. Pa to je sramota. A što se tiče parade, žao mi je, ja sam htjela doći da ih podržim, zato što je za mene to sve normalno. A kada je, da je ovo prava zemlja, demokratska, onda bi predsjednik i gospodin Đilas i Palma i Ivica Dačić bili na paradi da vidim da li bi onda neko kneo. I zašto obraz nije zatvoren, zašto dveri postoje. I zašto niko ne kaže da Srpa to iza dveri. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Dimitrije, usimamo sa Zvezdare.
Kažite, mada vam glas zvuči njuto, nekako ko da bi mogla pogodim šta ćete kažet. Ajte da vidim da sam u pravu. Evo, pogađate, ali nećete pogađati. Ajte. Evo, prvo, ako predloga, ovaj, 1, 3 ili 5, pošto je jedan tema emisije, onda ćemo broj 1. Mada i onaj broj 5, ovaj, to mi je amnezija i to je vrlo interesantno, ali zapostavit ćemo to ovog puta. Dobro. I samo, evo, htio bih samo jednu stvar da probam, da prokazujem što vrlo kratko. Pošto se ovi ljudi iz gay straight alliance bore, eto, kaže se da hoće da ostave svoja prava, da su ugroženi i tako dalje. Ja poznajem neke ljude iz njihove populacije koji su im čak i prijatelji, tako. I znam da su u svim diskusijama, znate, malo su navalentni u isticanju svog opredeljenja. I nije tačno da su oni diskriminisani na društvu. Ja znam mnoge koji su upravo zato što su takvi dobili posao. Stvarno, gde? Dajte da i ove ljudi čuju. Pa ne, nije važno gde, nemojte sad. Evo, pita neko u studiju da li u Dverima. Ne, evo u Jatu, na primjer. Gde? U Jatu? Jesi to rekla? U Jatu? Jesam. U Jatu, dobro. Ne, hvala. Evo, još jedno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ana iz Beograda ovde, glasam za predlog broj 7. I veliki pozdrav za gradonačelnika Đilasa i ako može pitanje za gospodu Miletića i Pavlovića. Hajde. Zanima me na koji način njih dvojica zarađuju za život, tačnije da li su i gde zaposleni. Hvala, prijetno. Hvala, prijetno. Izvolite, dobroveče. Halo? Izvolite. Dobroveče. Izvolite. Jako vas vaše čujem. Slavica Milovanović, Smederevska Palanka. Pa glasam za broj 3 i ne znam više dok li će Srbe da ubijaju. Verujte da smo ugroženi i životno i teritorijalno i građani Srbije su jako siromašeni. Tako da ova gej parada i to je sramota što rade. Isto pozdravila bih gospodina i podržavam Dveri. Da, a pozdravila bih gospodina koga? Iz Dveri. Aha, ne, da, izvinite, razumela sam još neko. Hvala, prijetno. Izvolite, dobroveče. Hvala. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Ja bih glasao za predlog zabranog pesnika. I poruka svim glasačima u Srbiji da je gospodin inače zabranan za ono što mu ne odgovara. A što se tiče teme koje ste večeras govorili, LGBT jeste povod, ali nije suština. Suština su ljudske slobode u Srbiji koje se ne poštuju, tako da je Srbija kapitulirala, nema više svog zvaničnog predstavnika, ni ministra policije, ništa. Srbija je kapitulirala pred onim kapuljašima, oni su nosili kape i bilo bi jako pošteno da se oni pojavi, oni su vlast u Srbiji očigledno i Srpska pravoslavna crkva. Čiji je eksponent Dveri tako lepo i fino u rukavicama priča o nekim slobodama i tako dalje. A sloboda je sloboda, jel? A nijedna sloboda nije bezgranična. Hvala vam. LGBT-a. Prijetno. Hvala vam. Do 5 minuta pred kraj. Gorane, šta je vaš najjači utisak od ovoga što smo videli na listi? Pa utisak ili zaključak? Utisak za sada, a zaključak ćemo ako ne budete odužini s utiskom. Pa ne, utisak je svakako predlog broj 1. Dakle, to je Vi ste i večeras govorili, a i u medijima, da vama niko to nije rekao, da niste znali,
A gotovo da nema niko ko je čitao novine, a pogotovo koje novine da nije znao da će to biti zabranjeno. To je posebno, to moram da vam kažem da je to... Dakle, sumnjam u to što vi govorite i mislim da ste i vi znali da će biti zabranjeno. Ne, mislim, taj deo oko novina i oko svega ostalog jeste poseban problem. Gomila stvari koje se izakraju kao nekako ispostavili i ispada da su novine imale bolje informacije nego što su nama državni organi govorili, a mi smo non-stop u partnerstvu radili sa njima. Jedan od najgorih mogućih stvari koje se desila, to je bio taj sastanak u Nemačkoj ambasadi, kada su sastanak u Nemačkoj ambasadi. Bio je sastanak u Nemačkoj ambasadi, ali njegova tema nije bila nikakav pritisak, ni bilo šta drugo, nego bila tema ambasadori koji su želeli da dođu na Pride i MUP im je naprosto govorio kako će biti bezbednost tog dana, oko ambasada, oko ambasada. I šta im je rekao MUP? Da će sve biti u redu. To je bio zaključak. Čekajte, informaciju koju smo isto tako pročitali, da je odluka pala da će oni doći, ali kad im daju Amerikanci njihovu procenu kakva je bezbednost, je to istina. Naprimjer, taj deo je dodati i to uopšte nije tačno. Drugi deo koji nije tačan je, naprimjer, da je bio prethodno i sastanak i u Poljskoj ambasadi, neka to potpuno budalaština, ali je tačno se pričalo o bezbednosti, nema veze sa američkom procenom. Amerikanci donose neke svoje procene bezbednosti, oni imaju svoje neke sisteme, ali nije zavisno uopšte od toga. Bilo je najavljeno između 5 i 10 ambasadora Evropske unije da će doći, dakle, naprosto to je bilo, mislim, zapadnih zemalja. Generalno, i o tome se pričalo na sastanku. Dakle, kako tog dana, kuda da dođu, da li mogu kolima, da li ne mogu kolima, kako dođu. To su to tehnični detalji koji prošli. A ko je bio iz policije? Ko je njima tvrdio da je sve bezbedno? Znači, to je bilo u četvrtak, ste vi sedeli u Nemačkoj ambasadi. Koliko sećam, to je bilo u sredu. I ljudi iz policije su im rekli sve je bezbedno, nema nikakve informacije. A ko je bio iz policije? Pa ne mogu da vam kažem, sad to zaista ne bi bilo. To zaista ne bi bilo u redu, ali mogu da kažem da su to najviše ljudi iz policije. Zaista ne bi bilo korektno da saopštavam. Dakle, da li je to sad, to je bio ipak neki interni sastanak. Ok, što je vaš najveći utisak, Vladan? Broj tri stanje na Kosovo i Metohiji u smislu kako je jednostavno odsustvo pravih državnih predstavnika dole, u stvari oni koji imaju najveću moć u zemlji, potpuno... To odsustvo je izuzetno teško zato što dole ljudi ne znaju kako da reaguju na situaciju. I ministar Bogdanović i pregovarač Stefanović nisu ljudi od autoriteta dole i ljudi koji su dole na barikadama očekuju da tamo dođe predsednik države, da dođe premijer vlade, da dođu narodni poslanici, pa da im tamo kažu kako ne treba reagovati nasilno na ono što se dešava kad ljudi pucaju u njih. Tako da mi iz Beograda ne možemo praviti politiku za njih. Treba da budemo dole i da vidimo kako ti ljudi doživljavaju celu tu situaciju i da im se u tom smislu pomogne. Dobro. Šta je vaš najveći utisak? Predlog broj 1. Dakle, država će pokazati zaista da nije kapitulirala u onog trenutku kada pohapsi sve one koji su pripremili, najavljivali, dakle, udruživanje radi vršenja krivičnih dela, nasilje na učesnicima parade, paljenje gradova i tako dalje. Dakle, radi se o prostim stvarima koje treba, dakle, jasno rešavati i tu nema zaista spora. Dakle, kada se radi o nekim stvarima koje su malo pre ovde pomenute, pomenuta je parola smrt državi, dakle, godinu dana mi govorimo o tome, često se vrlo pominje po raznim emisijama, manipuliše se time, zloupotrebljava. Dakle, ja ću reći da je poruka organizatora parade prošle godine bila vrlo jasna. Mi smo imali političke poruke na samom događaju, jasno je o čemu smo hteli da govorimo, nažalost to nije dospelo do medija, dakle, svi oni zahtevi koji su upućeni ka državi. Ljudi koji dolaze na paradu ponosa su ljudi koji žele da podrže. Dakle, neki ljudi koji su došli na sam Pride su unili prazne papire, banere, ispisali ih u parku i onda ih nosili. Dakle, ja ću reći da se radi o anarhističkim, marksističkim grupama koje žele da podrže borbu LGBT osoba za njihova prava, ali očigledno da ne razumeju baš svaki put da to što koriste paradu ponosa kao vrlo vidljiv događaj za svoje lične potrebe ne doprinosi, dakle, poboljšanju stanja ljudskih prava LGBT osoba. Dakle, mi smo godinu dana optuživani za to, ja ću se ovog puta ograditi od toga. Čekajte, mi smo godinu dana, znači, čekali da se vi ogradite od toga i da kažete ko je napisao smrt države. Zašto smo godinu dana to čekali? Zato što se ta stvar i još neke mnoge druge stvari vrlo često zloupotrebljavaju, a do sada nije bilo prilike da niko na to odgovori vrlo argumentovano. Ali onda isto tako, kad malo pre vi govorite, Vladanu, da su se na njihovoj porodičnoj šetnji pojavili ti pokrici ubi, a kad on kaže ne znam ja ko je to govorio, onda vi to ne priznajete. Dakle, na državnim organima je da procesiraju sve ono za što misle da je, dakle, krivično delo. Ne, sve je u redu, ali možda su tu isto tako neki ljudi koji su se prihvatali na porodičnu šetnju i na ljude sa kolicima pa urlali nešto za svoje poene.
Je li vam pada na pamet to? Samo u tom smislu tolerancije, ajde da verujemo jedni drugima ako je moguće. Ne može jedna prola koju nosi jedna osoba i nekoliko hiljada ljudi koja urliče smrt konkretnim ljudima, dakle tim nekim tamo pederima i tako dalje, meni i drugim ljudima koji žele da ostvore svoju ustavom zagarantovano pravo, dakle da bude izjednačavanje i ista stvar. Ako neko ima ideološku potrebu da to, da napiše smrt države ili smrt državi Srbiji i tako dalje, dakle u odnosu na to može se napravi razlika, s druge strane radi se o konkretnim pretnjama, konkretnim ljudima. Dakle, vi poverenja nikakvog nemate? Pozdrav, koliko izuzetnih ljudi dao život za ovu državu i onda neko se tako sprda s njom. Šta je najčutisak? Ovo je sedam, je novi život, inkubator i verna država ima sredstava da sama kupi to, ali dobro je kad se napravi akcija pa se svi uključe, jer život je nešto što je najvrednije. I tako sam razmišljao kad sam govorio i o Paradi ponosa i o svim tim događajima. Tako razmišljam i o Kosovu. Ne mislim da predsjednik, ako ode na barikade, prvo pitanje kako može da ode, drugo šta može da kaže, on je rekao šta je i u poseti kode sam bio ja. Kako mislite kako može da ode? Pa mislim da bi predsjednik države Srbije ušao na Kosovo, mora da ima saglasnost UNMIK-a, mislim to vam je jasno, svaki put je, mi živimo u zemlji koji je pre 11 godina potpisan Kumanovski sporazum koji da bi ja otišao na Kosovo mora neko da mi da saglasnost i treba biti realan. Ja sam na Kosovo bio preko 20 puta i pristao sam strašnim scenama, bili smo u mestu Cernice, kod kancelarija, to mi je ostalo za čitav život. Neka deca, školica, mi nešto pomože, odredu nas groblje, ubijeni deda i unuk, unuk imao 5 godina, pucali na dedu, dete izašlo baš tad, kad je prošao rat, sve kad je prošao. I tu moj zamenik, mlađe Đorđić, pita, pa ko je dete, taj učitelj koji nas vodi, kaže, kako to misli, pa ali ima dete oca, on kaže, ja sam oca. I to vam je Kosovo. I to je, znači, naša politika na Kosovo mora budu životi tih ljudi, pre svega. Znači, život je najvažniji. Mnogo često smo u našoj istoriji se borili za teritorije, a ostajali bez života ljudi i moramo se koncentrišemo na život. Kako ti ljudi koji tamo žive da nastave da žive, noćas jedan život izgubljen u drugom delu Kosova, da se ovo što se desilo moglo u ponedeljak, mislim da je ponedeljak bio ovaj dan, kada je naravno bila prekomerna upotreba sile od KFOR-a, svi to znaju, mislim, pogođeno 7 ljudi. Znači, da se ne desi, da se ponovi i da ostanemo bez nekog života. Ovde ćemo da završimo. Hvala vam svima što ste bili. Nadam se da ćemo da se vidimo u toku godine i nadam se da ćete vi doći sledeći put kad vas pozovem, a da to nije. Ne, pokrenuli ste ovu inicijativu zašto ne bismo u toku godine razgovarali, pa hajmo da vas proverimo. Proverit ćemo vas svi zajedno. Da, hoćete i u toku godine da razgovarate u ovom sastavu. Hvala vam najlepše. Vidimo se za 7 dana. Najjači utisak protekle nedelje je šta je Ivici. Ja bih volala da, znači jedin, dobro, ne bih ništa volala. Saznaćemo šta je Ivici. Sve najbolje, vidimo se 7 dana. Thank you.